konkursi su u stvari ono više neki šmek za mene, da ti znaš tačno šta ćeš da postaviš tu. Nije to samo, nacrtao sam sve te priloge. 3D nama, meni ono najbitniji. Kasnije kroz život shvatiš da su prošla ta vremena super stara. Mislim da je bitniji timski rad i arhitektura ide sve više ka tome. Mislim da je dobar, to je bitan taj tajming da imaš određene skillove u pravo vreme na pravom mestu, gdje ćeš sad upasti u neku tim, ekipu, gdje ćete raditi nešto, gdje ste svi sad super ono, raspoloženi, nahajpovani. I tako korak po korak arhitekte se u stvari izgrađuju kroz taj konkurs. Da kažem, trebalo mi je to razvlačenje, znaš. Tu smo ono, razvukli se maksimalno u smislu ono, mentalnom. Dobili smo, radimo master planove preko 1.000.000 kvadrata gdje se ti gubiš u crtežu. Je usvojena nacionalna arhitektonska strategija od 2023. do 2035. godine. Mi smo je spominjali nekoliko puta u ovom podcastu, apostrofiramo da je jako, jako važan taj dokument, zato što se njime diktira neka arhitektonska politika u narednih 12 godina. Ne smemo spominjamo arhitektonsku komoru sada, kao to je tabu tema, kao da se sramimo toga što nismo uspeli to da sprovedemo za njih 20-30 godina, pa nećemo više spominjati, to je nepopularna tema. Mislim da za to i strategija i ta društva koja stoji iza strategije, da je to prva stvar na kojoj moraju da porade, da jednostavno obezbede nama mogućnost da mi svoj stav izvedemo do kraja. Sistem moramo da uvedemo, pa i u konkursima i u projektu. Mi smo bili jedan dobar bend koji je svirao dobru muziku i morao da se raspadne. Jednostavno, nije moglo više ono to. Iste nedelje kada je to usvojeno, novo lice Slavije, umjesto parkinga stižu kulturni i komercijalni sadržaj. Moja bojazan je samo da ćemo mi da završimo na kraju sa time da 80% programa bude komercijalni sadržaj. Mi smo uvijek u nekoj pat poziciji. Nismo agenti pre koji definišu taj prostor, urbanisti koji treba striktno po planu da već unaprijed pripremete određene stvari. Gajite sportski duh i budite u formi. Ćao ljudi. Današnji epizoda bit će u nešto opuštenijem maniru nego što ste navikli. Zato što današnji gost je naš prijatelj i mladi arhitekta Bojan Ivančić. Kao dugogodišnji drugari sa faksa i studentskih dana, pričat ćemo o temi pozicije mladih arhitekata u Beogradu i Srbiji, ali takav princip arhitektonskog odrastanja i borbe može da se primeni i globalno. Povod zašto je danas sa nama Bojan je osvojeni nedavno konkurs za gradski stadion u Ulcinju. On je sa našim kolegama Aleksandrom Ćosićem, Sarom Petković i Jelenom Džinović učestvovao na tom konkursu i osvojili su prvu nagradu. Ovaj konkurs u Ulcinju Bojan i drugari, naše kolege, osvojili su među 50 internacionalnih biroa, a pre toga učestvovali su i na konkursu u Kotoru za kotorski gradski stadion. Sa Bojanom razgovarali smo o instituciji konkursa i koliko je bitno za mladog arhitektu i za njegovo razvijanje da radi konkurse. Verujem da ćete uživati u ovom razgovoru i da će nekim mladim arhitektama biti inspiracija za dalje, da sednu, da zasuku rukave i da se bace u vatru na nekom narednom konkursu koji bi bio kod nas u državi ili negde drugo. Uživajte. Desi Boki legendo, dobro nam došao, dobrodošao u sferu. Dobrodošao u sferu. Hvala, bolje vas našao. Hvala na pozivu, pratim vaš rad već od samog početka. Sjajni su vam gosti, pitao sam se uopšte kao šta treba dostići da budeš deo ove ekipe. Kad ono, eto mene tu... Pa da, ti... Na naše godine samo da budeš. To je jedini kriterij. Ti imaš više zasluga i više kriterijima. Prvo si nam prijatelj, drugo kolega sa godine, a treće, eto, pričat ćemo kroz emisiju. Svašta nešto si postigao za svojih 30 godina. Da, 31. Glavni povod tako se priča. Da, glavni povod je u stvari konkurs koji ste vi osvojili nedavno u Ulcinju, ali tako? Za stadion. Jest. Mislim, nakon pauze 2 godine, ajde kažemo, te sportske infrastrukture, pojavio se konkurs, igrom slučaja sam saznao za taj konkurs međunarodni u Kotoru, za stadion, gradski stadion u Kotoru. S tim da sam ja, ili kažem, poznavao tu tipologiju projektovanja i kada se to pojavilo, ja sam prosto imao jaku želju samo da učestvujem, čisto da eto, uđem opet u formu, jer 2 godine nisam ništa od konkursa radio
i krenuli smo, ajde kažem, vrlo brzo, jako, ovaj, malo, ja kažem, ambicioznije, ekipa se zagrevala, ovaj, i naravno taj konkurs ništa, nismo dobili nikakav plasman, ali je u stvari se ispostavilo da je to bila dobra podloga za drugi konkurs u Lucinju, gde su bili u stvari na razmaku od mjesec dana jedan od drugog, i onda smo u stvari tu za Lucinj, ovaj, sličan je program bio, bili pripremljeni dobro i ovaj, nastupali i osvojili, u istom sastavu dobili ovaj, i osvojili, da kažem, prvu nagradu. Što je za mene tad bilo ono, wow, i prosto nisam očekivao taj efekat, ali sam radio taj konkurs više radi sebe, nekog self-testa, da ono, opravdam svoje postojanje na neki način, ono, da neka vrsta ono, kao prelaza. Ono, kreativna satisfakcija. Upravo, neka vrsta. Mislim, jer konkursi jesu neka ono, najbolja afirmacija za arhitekte, mlade arhitekte, tu ovaj, jedina šansa, jedna ono, časan, kažeš, borba za posao, ono, gde možeš da isplivaš, i podržavam konkurse maksimalno i vjerojatno ću se sad vratiti u taj... Ovaj... Ozbiljnije bavljenje još konkursima. Upravo. Dve godine je bila pauza, ali sad idemo jako. Ako bude neki konkursa u budućem nekom vremenu... Možemo skorije. Da se organizujemo ono, zajedno nešto. Da. Što da ne? Nismo što da ne? Sad nijednom... Ovaj... Ja nismo, čoveč. Nismo, ali pokušavam se setim, jer bila je priča, pričali smo mi da radimo, ali uvek nekako kad radiš konkurse, znaš otprilike koja ekipa radi konkurse u gradu. Da. To je nekako ovaj, baš onako... Ili državi, mislim. Da, u državi. I čak i van države postoji dosta crnogorskih biroa koji redovno učestvuju na konkursima koji se odvijaju u Srbiji, ili tako? Da. I manje više znaš koja je to ekipa i razumeš tog drugog kroz šta on sve prolazi. Mislim, ajde, pričat ćemo ovaj... Da. Ali, ne znam, to je što ti kažeš, posebna vrsta satisfakcije i posebna vrsta drajva i ono, žrtve kroz koju moraš da prođeš i onda nekako ceniš tog drugog. Upravo to, i mislim da jedino arhitekti razumeju tu, ajde kažem, veličinu tog dostignuća ono, u karijeri, jednostavno to je nešto posle toga, mislim... Nema dalje. Da. Nema dalje. Da. Ima dalje ako se izgradi. Ako se izgradi... Da. To je sad druga mazohizam, tema. Ali i taj mazohizam. Upravo ima taj deo. Ali ajde ovaj, samo da ubacimo u kontekst. Ti si radio to sa isto našim kolegom sa godine, Acom Aleksandrom Ćosićem, i sa dve devojke. Tako je. Jelenom i Sarom, tako? Jelenom i Sarom. Ovaj, mislim, ispostavila se igrom slučaja, smo formili ekipu, to su nam devojke u stvari. Ja i Jaco smo kolege koji već od 2020. držimo, da kažem, osnovali smo firmu u kojoj radimo i danas. Ispostavilo se da ja i on konstantno to radimo, ali uvek nam prija sa strane neka, da kažem, sveža energija i neki drugi, da kažem, uticaj da radi nekih racionalnih odluka. Naročito kod konkursa je bitan taj timski rad. U toj celoj, da kažem, kreaciji, ono, i to, da kažem, to maratonu, dok istrčiš ceo taj konkurs, ono, to je prosto trčiš dok ne istrčiš, nema nestajanja, ako staneš, ono, pada ti sve, prosto, znači, veliki, treba mentalna snaga da izguraš celu tu stvar. E sad, dobrodošla je uvijek timski rad i mislim da je kolegijalnost bitna u tom smislu. Ajde da kažemo, puno ime i prezime, znači Jelena Džinović, Sara Petković, Aleksandar Ćosić. To je taj neki autorski tim koji se formirao. Jeste se vi formirali u zadnjih par konkursa ili to duže traje poznanstvo? Ovo nam je drugi konkurs. Prvi konkurs smo radili za Linijski park 2020. U tom sastavu nije bila Sara, ali je bila Tamara Nešić. I tad smo u stvari mi počeli ovaj igrom slučaja. Isto je bilo da li su konkursi namešteni, da li nisu, da li... Mi smo to radili radi sebe i radi nekog pokušaja da nešto promeniš, neku realnost da deluješ, i u stvari smo i tad prošli, tako da ovaj, je tad sve to počelo. Ovo je drugi po redu, da kažem, u toj konfiguraciji, mada sam ja radio konkurse pre toga, gdje ćemo vjerojatno kasnije kroz misiju proći, ovaj, sa asistentima, profesorima, mislim, tu je opus preko 20 konkursa do sada, tako da svaka čast. Ima tu ovaj, dosta priče. Kad si spomenuo novu energiju, koliko je bitna u timu ženska energija?
Pa mislim da je bitno dosta, dobra, dobra atmosfera je najbitnija. Ne, da li su devojke smirenije, da li, baš to kad si pomenuo mentalnu snagu i... Da, i trebaš imati ima, ima, neki... ona omekšaju malo atmosferu to, mislim, da. I muškarci to ide malo grublje, ono. Malo grublje, a što tiče vizuala, malo pa, estetika. Mora, moraš malo da, da napraviš touch. Neki balans, ono, tome. Da. Mislim, eto, tako je izgledao taj ovaj, ulcinj, onako smirena arhitektonska ruka koja je ovaj... Da. Objedinila te dve stvari. Da kažem, glavni pomoć teren. Što je u stvari bio glavni izazov na celom konkursu, taj kako spakovati pomoćni teren, jer je ovaj, situacija ne bila toliko komforna za projektovanje i mislim da su svi tu se sapljeli na, toj, na tom zadatku, a mi smo u stvari pokušali da jednu i drugu stvar spakujemo, da napravimo konsistentnu, da to izgleda jedna cjelina zaokružena ovaj, arhitektonski, a s druge strane da je funkcionalno jako, da kažem, ono, pristupačna i jasna. Tako da... da znači, to, čitanje, to čitanje konkursa, koliko je važno zapravo da se konkursi dobro pročitaju, da se protumače dobro i kakva su to iskustva na nekim prethodnim konkursima, zato što čini mi se da mi imamo tendenciju, a ovo ljudi koji, koji prate šta se dešava na toj konkursnoj sceni, arhitektonskoj sceni, kako god, primetno je dosta da, da, da se nekako ne poštuju, čini mi se, pravila igre. To je sad moje neko mišljenje iz, iz nekog mog iskustva, da se malo previše slobodno tumače neke stvari u zadatku. A kakva su vaša iskustva i na koji način vi pristupate čitanju konkursnog zadatka, odnosno projektnog zadatka? Mi smo bili jako striktni što se tiče projektnog zadatka u ovom konkursu, s tim da taj pomoćni teren, opet kažem, to je bila glavna kostka, ono, rešavanja, arhitektonski izazov, kako objediniti te stvari, a da bude u celini, jer većina radova je to nekako pomoćni posmatrala kao nešto sa strane, a mi smo u stvari to objedinili, ja kažem, jednim logičnim potezom u jednoj ovaj, zaokruženoj ideji, tako da mislim da je bitno znati gde može, gde ne može, znači gde može da se izblefira nešto, gde ne može zarad toga da dobiješ kvalitet na arhituri. Mi nismo išli s propisima da naružimo arhituru po cenu da pomoćni teren bude šta god, nego smo ga malo, da kažem, smanjili u dozvoljenom, da kažem, da smo poznavali te pravilnike i iskustva izgrađenih stadiona, da pomoćni teren može biti i manji, uži, a glavni stadion, to jest glavni teren je ostao takav kakav jeste i pametnom preraspodelom, da kažem, tribina smo dobili celu tu situaciju koja je u stvari rezultirala tom lakoćom da u stvari su oni to prepoznali kao, ajde kažem, dobro rešenje. Imam jedno pitanje, a jel misliš da konkursi, da konkursi kod nas kad se dobiju, sad ne znam, dobiješ prvu nagradu na konkursu i da li to posle ide u neku vid, u neki vid razrade, u neki vid, ne mogu kažem izvođenja jer je to daleko, ali u vid projekt, razrade projektne i tehničke dokumentacije. Možda u Crnoj Gori, možda u Crnoj Gori je to na višem nivou neko kod nas. Ja se nadam da, da će biti. Mi se nadamo. Ne, ne, mi se nadamo isto. Nadamo se da će biti tako, ali iz iskustva znamo, recimo Linski park da smo radili, to ide na rešenje. Uglavnom se arhitektonski konkurs završi sa tim da, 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 da se ne nastavlja, da kažem, ta, to pristup arhitekte dalje, jer već se dalje preuzima preko javnih nabavki, određene firme rade to, tako da celo naše tržište i naša sfera, kažem, arhitekture se završava na tom konkursu, što nije dobro. Trebalo bi da postoji pristup, da kažem, skroz do realizacije. E sad, ja nisam taj koji bi to znao da dao ni rješenje, ni, ni, ovaj, ni šta su to sad tačno problemi, zašto to tako učiče, ali eto, recimo, Linski park je na osnovu našeg jednog rješenja uradio šta su oni hteli sa njihovim nekim promenama. Naravno, to nismo mogli da utičemo do te mere, ali svakako bi se to i desilo da smo i mi radili, samo naše prisustvo nije bilo tu. I ja mislim da jedna od bitnih stvari je da arhitekta bude prisutan, znači, u realizaciji projekata. Jer mi prosto nemamo dodir sa realnošću i onda zamišljam jedan svoj svet koji dalje ne znamo šta je drugi taj svet. A kad bi stvari se spojili, ne, napravili neku onaj, ajde kažem, konekciju, vratno bi razumeli sve probleme. Jer mi treba da razumemo te probleme. Nije ovaj... Nije na nama da crtamo lepe crteže samo, nego da... Da realizujemo to. Tako je, da doživimo tu stvar do kraja. Znači, to je i sa majstorima i
sa ostalim ovaj, cijelom organizacijom, ono, tehnološki u svakom smislu. Jer na taj način ćemo dobiti povratnu spregu za nešto dalje, onda ćemo razumeti možda malo bolje sve te stvari. Nažalost, faks naš, ono, fura malo možda više estetiku, ovaj, što je dobro, treba čovjek da se ono istraži, da proba, da vidi, da... Misliš na Beogradski fakultet, tako? Pa, mislim, uglavnom, da. Ovaj, mislim da dobro je da se, da budeš ono, pa ja kažem, strastven, da radiš na tome, da ostvariš, da vidiš šta s tem prija, ono. A posle treba da budeš u dodiru sa svim akterima, jednostavno da se osjetiš živo, jel? Cijela naš život se zasniva na skici papiru, ono, a tamo sanjaš da li će nešto da se da živi tu. I da utiče na živote drugih ljudi. Drugi žive naše stvari, a mi smo tu kao neki sporedni nekako tipovi, ne znam. Uh-huh. A koji je to sektor linijskog parka? Pošto se mi nalazimo na Dorćolu, pa ovaj, mislim, blizu smo, tu je linijski park odmah, taj budući. Koji se sektor radi? Samo bih pojasnio možda ljudima koji nas prate sa strane, koji nisu upoznati. Konkurs za linijski park je bio jedan gradski projekat, rekao bih, gde je pokušano u stvari da se uključi celokupna struka i napravljeno je je li tako, nekih koliko segmenata tog celog poteza. Jedno, na ovoj 15-ak. 10 segmenata je bilo. Sad pokazujem iza nas, ovaj, na ovoj Dorćolskoj, na Dorćolskom priobalju. To je bilo neposredno nakon Beograda na vodi. Dakle, planira se konačno da Beograd izađe na svoje reke i to je bio jedan pokušaj da se uključi struka u taj proces odlučivanja, za razliku od prethodnog projekta gde nije bila uključena struka apsolutno ništa. Ali evo sad Bojan kaže da, uključeni smo, ali onda se posle toga desilo da nismo ispratili to do kraja. Upravo, samo uključeni su mladi arhitekti da daju svoje idejne rešenja od, znači, u sektorima od Sava Male od Betonhale do Pančevačkog mosta. Taj konkurs je bio osnov za izradu PDR-a, znači plana detaljne regulacije. Plan detaljne regulacije na osnovu koga kasnije je dozvoljeno raditi građevinsku dozvolu i sve ostale projekte u toj, da kažem, tom potezu tog plana. Uh-huh. Mi smo odradili ta idejna rešenja, od toga grad je i usvojio taj PDR i celu tu stvar je finansirala Sebre firma, mislim da je Češka ili tako nešto. Uh-huh. Tako da grad je dobio šta je hteo, mladi su uključeni, dobili su šansu da se negde afirmišu na neki način, ali cela stvar nije, kažem, išla korak dalje, već se završila na tome kolaborativnost između isto timova, između grada i timova, to je već tad je počela korona. Znači to je se išlo sporijim tempom. Ali na kraju od cele te priče u stvari došli smo do toga da vi niste, kao što je slučaj sa mnogim konkursima u Beogradu, niste uspeli da ispratite projekat do kraja, je li tako? Upravo. Mi smo pozvani bili u gradsku opštinu, pričali smo tu sa glavnim gradskim arhitektom, oni su nama objasnili da oni ne mogu neke te stvari da sprovedu i to, ali to je sve za meni zaličalo kao samo jedna paravan gde ti stvari, eto, ispoštovali su te neki način, ali ne na onaj ona kako bi trebalo da bude naše prisutstvo u celom sistemu. Mm-hmm. Pa ja mislim da je to situacija koja je vrlo učestala na našim konkursima. Da, ja se slažem. To je veliki problem i o tome se razgovara već neko vreme. Bilo je na zadnjem salonu arhitekture, ne znam da li se sećate, na diskusiji između profesorke Ljiljane Blagojević i Anđele Karabašević. Nekako meni se činilo kad sam gledao to da se pričalo upravo o tom problemu. Gde je profesorka pitala, a šta se sada dešava sa tim konkursom kod ložionice? Da, to je konkurs za ložionicu. Ko vama pomaže, naravno obraćajući se stručnoj javnosti, ko je vama podrška da vi sprovedete taj konkurs onako kako ste ga zamislili? Jer, mislim, svi koji rade ovo konkurse znaju ko je Anđela Karabašević i koliko je ona nagrada osvojila. Znači, to je kako kažem, krem de la krem naše struke, koji je dao legitimitet tom Beogradu na vodi. Mislim, vratit ćemo se na tu temu, odnosno, ne bih sada širio taj deo, ali hoću samo na kratko da se osvrnem na ovo što je Bojan spomenuo, a to je da
učestvovanjem na nekim konkursima se daje legitimitet za neke intervencije u prostoru i toga moramo da budemo jako svesni i obazrivi. S druge strane, ako ne sprovedemo tu ideju do kraja, onda imamo problem da se dodatno legitimiše nešto u čemu mi smo potpisani. Znači, naš potpis stoji tu, ali to na kraju nije izvedeno na kako smo mi zamislili. I ja mislim da je to veliki problem za celokupnu stručnu zajednicu. Da, i Bojan je rekao da je veliki problem leži u zakonu, zakon za javne nabavke, ili kako se zove. Da, tu ima par članova koje bi trebali da se promene, koje bi išli u korist arhitekata i toga da arhitekte mogu da svoj projekat isprate, u najmanju ruku isprate do kraja, ali ne kao konsultanti, nego kao kao nosioci koji će izvršiti reviziju i rascrtavanje i projektovanje tehničke dokumentacije do kraja i posle nadzor, koji je ekstremno bitan, da. To je ključno ako mi hoćemo da imamo te konkurse kao što imaju Hrvati, da. Slovenci, Crnogorci. Da li vam se čini da raspisivač već unapred ima neku viziju? Znači, već ima neku viziju kako to treba da izgleda, pogotovo kad je privatni investitor raspisivač konkursa i nekako on odabere rešenje, to mi se sviđa, tako sam otprilike zamislio, to će biti. I možda baš zbog toga dođe do toga da eto, usmeri se ka tome, ti dobiješ nagradu, ok, ja ću sad po svome ovo što sam zamislio malo da integrišem u tvoje rešenje i da to našminkamo i to je to. Da, uglavnom su to anketni konkursi, mislim, više radi ispitivanja nekog konteksta i područja, što i treba da bude. Mislim, konkursi su dobri u svakom smislu, ono što se tiče i za arhitekte, radi vežbe i radi nekog istraživanja neke lokacije, da bi ono, na kraju neko donao neku, ajde kažem, ozbiljniju ono, odluku o tome šta bi tu trebalo. E sad, cijela ta stvar je preširoka da bi sad mi ono, ispričali jedna emisija, a nije ni meni potpuno jasno ono gde sad je taj problem, gde leži ovaj nedostatak u tom, gde je taj gluvi telefon, ono, da, gde mi prestajemo u stvari da delujemo. Pa da, pokušat ćemo u stvari, mislim, već smo načeli temu, pokušat ćemo da, da raspletemo taj Gordijev čvor, aj tako da kažem, jer proces je jako kompleksan i tiče se cele zajednice, mislim da taj čvor ne može da rasplete niko sem nas, mi smo apsolutno odgovorni za to šta će se dešavati sa našim konkursima, jer mislim da je konkurs pre svega kao, rekao bih, neka vrsta institucije arhitektonske. To je poziv da se struka uključi u to šta će se dešavati u gradu, šta će se graditi i kako će to uticati kasnije na živote ljudi koji žive i borave u tom prostoru, to ne smemo zaboravimo. Dakle, nije to samo, ok, afirmacija naravno ide uz to, ali ti si spomenuo baš u jednom momentu i rekao si, pričao si o realnosti toga i šta će se tu dešavati i kako će to ostajati iza nas. Je. Mislim da, jel se slažeš da je to jedan od najvećih drive-ova kad radiš konkurs, ta ono ideja u tvojoj glavi kao ja, ovo će stajati u prostoru. To nema cenu stvarno, ali bitno je upravo to što rekao, znači kad ti dobijaš taj posao pošteno na neki način časno i to tek treba da se uradi, to nema cenu. Nije došlo preko nekog veze, neke ruke ili ne znam, nego to je stvarno pravi osjećaj, ono, ne znam. Da, da, prava satisfakcija. Da, prava satisfakcija. I ta stvar, ta javnost u stvari konkursa, da je to javna stvar i odgovornost iza toga. Upravo, velika odgovornost društvena. Mislim da je društvena odgovornost tu je neka stvar koja te dodatno motiviše da daš iznad svog maksimuma. Zato je bitno, pored afirmacije mladih arhitekata, da se na konkursima dozovu i starije kolege, iskusni arhitekti, i daju svoj statement. Jer upravo ta neka heterogenost učesnika daje draž svakom konkursu. Da tu imamo i neke mlade ljude koji su malo ambiciozniji, možda think out of the box, možda malo su slobodniji. Imamo kolege koji poštuju pravila striktno, a imamo ljude koji poštuju pravila, ali u nekom trenutku shvate, aha, ovaj program je možda mu treba, možda mu ovo fali. Mm-hmm. I onda je to upravo to što... To je jako lepo stav što sam spomenuo. To, možda mu fali to. Da. Možda mu malo ali nešto fali. Ali to je taj catch, zato što ti tražiš unutar tog okvira koji si napravio, tražiš prostor za slobodu. Tražiš gde ćeš ti da napraviš iskorak.
Ali zato sam te pitao ovo pitanje. Ne možemo da napravimo iskora tako što ćemo pregazimo građevinsku liniju. Da. Tako što ćemo da premašimo spratnost. Tako što ćemo da kažemo šta ima veze što je napisano 2000 kvadrata, ja ću da napravim 1000 kvadrata. Ili ću da pregazim, ja priču 5000 kvadrata. Dobro, to sve je umetnička sloboda donekle, ali da moraš da znaš koje su ti granice. Koliko možeš da budeš bezobrazan u, neko, u nekom... A je to ali bitno je doziranje. Bitno je malo doziranje da iskočiš iz ono ravne linije. A da li je arhitekta u tom trenutku inteligentan ili bezobrazan? Bravo. Ili neka treća reč? Da. Mislim da je sve. Pazi šta ćeš reći. Da, pazi šta ćeš reći. Da, ne, jedno pitanje, da se vratimo malo mi unazad, znači na same neke početke, da upoznamo gledalce sa Bojanom. Bojan je naš drugar i kolega sa godine, jake godine arhitektonskog fakulteta, možemo to sad da kažemo, posle jedno 7-8 godina iskustva u praksi, kristališu se ljudi sa naše godine koji su vrlo proaktivni i izrastaju u jako dobre projektante. Pričamo o generaciji kojoj? 92, 93, 91, ili tako? 91, 92, 93, da. To su te konkretno 92, ajde, ja se šlepam. Ali mi smo bili na studijama zajedno i Bojan sa našim Nemanjem je jedan od najboljih studenta te generacije. Slažem se. Dobro. Tako da, Bojan je uvek bio ispred svih u toj sali, znaš, ono, u prvih 1-2, znaš, uvijek se gledalo gde je Bojan, gde je Dačke, gde je... Bio sam s njim u sali. Prati ove ljupe. Strah i trepet, znaš. Prvo gledaš šta je uradio, šta su njih bojica uradili po salama, pa onda se meriš. Pa sam htio da postim baš to pitanje. Sreća, nismo nikad bili zajedno. Nismo. Ko? Nemanja i ti? Da. A ste bili zajedno neki konkurs? Mislim, da je bio, vjerojatno ne bi bio. Ne bi bio zadovoljan ili... Znaš koje je pitanje? Pitanje je u stvari da li se ta draž za kompeticijom pojavila još na faksu i da li je to pozitivna stvar našeg Beogradskog fakulteta što te uče da imaš tu dozu takmičenja u sebi? Mislim da je bitno imati sportski duh i to takmičenje i ono, kolaborativnost, dijalog. To je baš bitno, jer ako to ne postoji, zamiremo polako. Ono, mislim, nije samo rad, nego moraš znati šta radiš, malo više misliti, malo manje raditi. Ono, u smislu, konkursi su stvari ono više neki šmek za mene, da ti znaš tačno šta ćeš da postaviš tu. Nije to samo, nacrtao sam sve te priloge, imam sve ono, full grafiku, full renderi, a u stvari ceo koncept je otišao u drugom smeru. Znači, suština je za mene najbitnija, ono, grafički taj deo i ono sad, ne znam, dojam prezentacije manje više manje bitan za moj neki sad, sve što sam stariji je sve manje bitan, ali naravno mora prati i to, mora znati kako se šta objašnjava i... A koliko imaš vremena uopšte da uradiš tu grafiku? Da li je to neki proizvod možda nekog softvera koji koristiš pa si tako jednostavno napravio svoj stil s pomoć softvera ili si baš seo i rekao sad hoću ovo, dao sebi par dana da to upeglaš ili jednostavno se radi onda zadnjih dan, dva samo se to spakuje? Naš sistem rada uglavnom se zasniva na toj, ajde kažem, trodimenzionalnoj maketi, ono, 3D modelu koji se simultano kroz neki misaoni proces direktno menja, ispituje odnosi forme, znači 3D nama, meni ono najbitniji i onda iz tog faktora kad mi zaključimo stvari, kroz ispitivanje te situacije, kad zaključimo šta stvari želimo, onda dalje ide u tu reprodukciju, znači idu dalje crteži, rascrtavanje i tako dalje. Koliko traje znači... odnos, ja se sećam profesora Lojanice kad nam je pričao, morate da ostavite pola vremena za koncept, razradu, a pola vremena morate da ostavite za prezentaciju. Ali kaže, nikad nećete uspeti to da postignete, ali treba težite ka tome. Mislim da je kod mene baš obrnuto. Ja nemam pravila. Kod mene ono ide sistemom usporenosti kao neka parabola ono, do nivou sijanja. Na kraju je to ultra brzo, ultra sve, donosi se odluke, sve nema razmišljenja bukvalno. Znači, to je na kraju imam tačno ono definisan pravac u kom idemo i uglavnom se to i izgura. Ono. A u stvari ima... Najviše, ja kažem, taj proces ispitivanja u startu je
po meni najbitniji da osjetiš tu ono, aj kažem neku žicu šta stvarno tu treba da bude, ono šta je ta neka mera, ono da se postavi, da se odgovori na zadatak, mislim, jer ja sam više nekako naginjen projektantu nego nekom, ajde kažem, arhitektonskom kritičaru ili ne znam, tekstopiscu. Teoretičaru. Teoretičaru, možda se ne izražavam najbolje, ali jasno je što hoću da kažem. Da, ti si nekako, ja se tako tebe sećam s fakulteta, dominantno si se izražavao kroz crtež. Imao si najbolje priloge, najbolje crteže. Da, to je bio moj jezik u stvari. Da. Bilo je boljih retoričara u sali, ali Bojan je imao najjače priloge, uglavnom. Naravno, dobro, nisam baš jedan Dača je, na primjer... Evo se u meni da pričam. A što sam htio da te pitam, zato sam im pokrenuo tu temu, koliko može ta vizualizacija da potpomogne ideji? I konkretno za konkurse, mi smo imali priliku da neke konkurse jednostavno nismo stigli možda da dovršimo kako smo hteli, falio nam je model sasvim realan, i onda smo predali tako nešto na konceptualnom nivou gde se to baš nije prepoznalo kao kvalitet. Mislim da je bitan model, bitan je taj krajnji efekat svakako, a zato mi radimo u startu na tome. Znači, mi krenemo od modela, završimo s modelom, crteži su tu pratići, koji moraju da objasne sve te funkcije, tokove, ove izglede, mislim, to se podrazumeva, ali ono što je glavni kor je u stvari taj model, sagledavanje prostora u svim dimenzijama i odgovor na to. Mislim, bitna je grafika, u tom smislu izgurati model do kraja. I istrajati u tom. Jel imate onaj moment da kada postavite taj koncept, ili možda od samog starta, mi sad kao znamo neke informacije kako drugi timovi rade, ali pričamo o tome i mi između sebe, da postavite odmah kadar, već dok nisi još 100% siguran kako će, šta je tvoj koncept, ali otprilike već osjećaš gde će biti ti kadrovi i kreneš da radiš na ta 3-4 udarna priloga. Upravo, to smo radili x puta, to je ono štednja vremena maksimalno, i kad uradiš taj radni model, kad shvatiš šta je to, onda prvo što radiš, nameštaš kadrove gde samo te scene, da kažem, sređuješ dodatno i štediš na vremenu, jer ko će uraditi sad sve. Konkurs je tu da plasira priču, da objasni, da vešto kaže šta ti hoćeš, ne moraš sad ti raditi. Mislim, možda mladi ljudi greše jer radi sve, onda tu umru od energije, iscrpe se maksimalno. Da. I ne stignu da... Prošli smo kroz to. Koliko je to iskustvo sad bitno? Eto, meni neka misla da te pitam pre svega, da li naš fakultet škole individue ili timske igrače? Baš zbog tih konkursa mi smo imali neke predmete gde se studio radi u 2, 3, 4 studenta, ali uglavnom su to bili individualni studiji. Koliko sad to pomaže ili odmaže u tim nekim timskim radovima, konkretno konkursima? Mislim da je hajpovan i ono individual na neki način, ali kasnije kroz život shvatiš da je timski rad, da su prošla ta vremena super stara i da je timski rad jako bitan i da kažem ta sinhronizacija u timu, ko šta tačno radi, preraspodela energije. Mislim, ja to doživljam kao jedan paint gde svako slika, određeni deo slike, na kraju ispadne celina, ali ti kao jedan, da kažem, taj... Mislim, mora postojati neki mentor u tome da vidi ono celu sliku, ali mislim da je bitni timski rad. I arhitektura ide sve više ka tome. Znači, kolaborativnosti, kolegijalnosti, prestale su ti ono super starovi. Mislim, treba staviti sujet u mali džep. Upravo. I onda reći nekom ti radiš to bolje od mene ili jednostavno... Upravo. Kad smo kod toga, kod mentora... Ko su ti mentori koji su nas podstaknuli da, mislim na naš četvoricu i jedno 20-ak ljudi, manje više sa naše generacije gore dole, 1-2 godine, da mi toliko volimo da radimo konkurse, da se takmičimo, da dobijemo priliku da radimo na idejama koje nećemo dobiti da radimo privatno, toliko. Ko su nama bili mentori? A ja sam, slučaj posle faksa, otišao na kratko, na 3 mjeseca u Austriju, igram slučaj, tamo sam radio na crno,
šta sam stigao, bukvalno neke rekonstrukcije i tako dalje. I onda sam se isto tako igrom slučaja vratio i srećem Dušana Stojanovića na ulici i ne prođe par, to je asistent jedan sa fakulteta, i ne prođe par dana, on me zove, kaže, radio kinu sa nama, ovaj, kao konkursi ili master planovi. Ja, ono, tek svršen ono, student, što da ne, razumeš, to je za mene bilo highlight totalni. Ove, i krenemo mi, radimo kinu, to kreće nova knjiga, znači otvara se novi list, novi život, novo sve, znači je, tu sam doživao ono pravo što znači ljubav prema arhitekturi i ono neka želja za ostvarenjem i ono shvatio da stvari mi smo ti agenti koji treba promovišu socijalnu ono, promenu u društvu i kvalitete, a ne samo kao neki šljakeri koji ovaj, radi u nekoj industriji tamo za neki kapitalno društvo ili, koji je samo sistem. A gde ste radili to? Ste to radili tamo u Mileševskoj, kod Malo Kalinića? Da, ono, Mileševskoj je to bilo, upravo. Da. Tu smo spavali, tu smo dan, noć, ono, to je bila kuća bukvalno naša i to je... Znate gde je to? Po ovom prilikom pozdravljam Dušana Stojanovića i Pala Stamenovića, asistente sa arhitektonskog fakulteta. Stvarno je bilo, ono, mi smo bili jedan dobar bend koji je svirao dobru muziku i morao da se raspadne, jednostavno nije moglo više, ono to. Queen. Da. Inače, to je, kako sam ja to skapirao, gde ulazim u Mileševsku, ne znam, to je odmah pored Malo Kalinića, ono, na ćošku kod kafane. Ja sam tamo radio, kad sam odlazio u Belgiju, famosnu, radio sam TOEFL na prvom spratu, pored stana od sada docenta, ja mislim Pavle, da je docenta od Pavla, da. To je stan od Pavlove bake, je li tako? Jeste. Ili njegov stan. I vrata pored vrata je, jedno je škola engleskog jezika, drugo je njihov stan i sad prolazim, otvara se vrata i Paja na vratima i kao, ća! I ja kao, šta radite? Kožu, radim u konkurs. I ja sad svaki drugi dan sam dolazio na časove, to je bila ono kao intenzivna priprema engleskog jezika. Ja, za mogu ja da radim konkurs. Da, i kao, ne, bilo je tada, pošto tad sam radio više konkurs onako sa Iljom, nismo još imali ovako tim, nego bilo onako, ja pomažem Čaletu ovaj, na konkursima malo više i tu je bilo onako par ljudi koji su dodatno pomagali onako na faksu. Mi smo imali onda packe zbog toga od profesora što se bavimo van nastavnim aktivnostima, tipa Sušić, Filip i ja, uglavnom, Zora Starčević isto. I onda oni su onako kao gledali. Kao, šta radite? Radite ovaj konkurs, mi kao ne. Mi radimo. Da, to je bio, non stop bio taj ono, sportski duh. Da, tu sam i Đa Bojana. Da. Tu je mislim, bio mi smo stvarno imali totalnu slobodu. Ja sam se tu najviše oslobodio, u stvari u mom, aj kažem, arhitektonskom ovaj praksi, tu sam doživio potpuno slobodu. Posle toga sam ja polako opet vraćao konce, ono, opet reinterpretirao svoje shvatanje prostora i, aj kažem, trebalo mi je to razlačenje, znaš. Tu smo ono, razvukli se maksimalno u smislu ono, mentalnom. Dobili smo, radimo master planove preko milion kvadrata gde se ti gubiš u crtežu. Ne znaš, ono, prosto ne snalaziš se. Ono, nikada tad nisi imao iskustva. I to je bilo nešto za mene nemoguće. Ono, prosto, u tom momentu je bilo kao da si, ono, znači, ne mogu ni da objasnim osjećaj sad trenutno. Ono, nikad bolji osjećaj u životu, znači, ustaješ ujutru ono sav zadovoljan. Ono. Da, i letiš na posao. Upravo, iako nemaš ni kintu, ni ono, finansijski si nikav, ali ti je lepo, znaš, ono, zadovoljan si. A kako je bila organizacija timska, obzirom da su starije kolege još su radili na fakultetu kao asistenti u tom trenutku? Odlično pitanje, da. Kad si pristupio, kad su te primili, kakav je tebi bio osjećaj? Da si malo bio stegnut ili si odmah slobodio? Odlično pitanje, jer su oni bili majstori KED-a, znači, oni su skicirali u KED-u, znači to je brzina svetlosti, bukvalno i tako vešto i znali da reinterpretiraju, objasne, da se izraze, znači imali su dobru postavku. Ja sam sad držao taj 3D, ono, radio sam kroz Rhino i onda sam ja prepoznao tu u stvari da mi možemo kroz 3D real time, ko što oni crtaju u KED-u, da radimo u 3D-u. I onda smo ja bio taj u stvari točak koji se vrteo dok su oni mene bombardovali ono informacijama, ajde ovo, ajde ono, znači onda je to prosto bilo vajanje u real time, onako. I to nema cenu. Mi smo radili to brzinom stvarno ogromnom. Ne kažem da je to možda bilo nešto promišljeno do kraja, ali za taj vid projekta, master planova i tih stvari, to je bilo sasvim dovoljno. Tako da,
eto, ono, tu je bilo dosta još dodatnih konkursa koje smo radili. Kakvi su vam bili uspesi na, na tim konkursima koje ste radili, i interesuje me jedna stvar da, da ti dosta konkursa radiš, ali osvojiš 1 u 10 ili 1 u 15. I kako ste prevazilazili, kao i svi timovi, kako ste prevazilazili te prepreke? Upravo, mi smo radili konkurse iz ljubavi, ne, ne zato što želimo sad, ono, ako dobijemo nagradu, to je dobro, ali više radi našeg vajba, jer smo mi previše dobro se osjećali dok to radimo. Znači, mi smo uživali u tom poslu, jednostavno svako doprinosio, znači, držite to, razumeš, ono, nekako pronalaziš sebe kroz to, ono, ne, izlazi iz tebe ono što nisi ni sanjao da imaš, znaš. Mm-hmm. Ovaj, tako da je to trajalo, a sad u toj konfiguraciji najbolji plasman je bio za konkurs CR. To je ovdje, ovaj, mogu da, to je i naš najbolji plasman. A to je tek vaš, ovaj, najbolji. Mi smo tu dobili drugu nagradu, dok su kolege preko puta, ovaj, osvojili prvu nagradu, koju neću prežaliti, ali... To je naš prvi konkurs. To je naš prvi, znaš da je to naš prvi konkurs? Prvi konkurs prvi. U ovoj ekipi, da. Prvi Bro. Konkurs u ovoj ekipi, tu je u ovoj ekipi, još moramo spomenuti i kolegu arhitektu Rajka Anđelića. On je bio sa nama, ovaj, na tom konkursu i na nekim sljedećim konkursima. Pozdrav za Rajsa, da. Znaš kako je to, ono, prvi konkurs, prva nagrada. I misliš, ono, kao, wow, čovječ, ali ovo je dobro. Ovaj, znaš ko je to? Ohrabrujuće, to je ono pravi vetar u leđa. Znači. Ali znaš šta se dešava posle toga? Potop. Posle toga, potop. Potop. 5 godina, ništa. Ko visoko ništa, leti. Ništa. Nisko pada. Da. Da bi se ponovo vratio. Mislim. Ne, da nismo tu imali mog oca, mislim da bi baš nisko pali. On nas je stalno vraćao i rekao, ljudi, mislim, šta vi mislite da ste dobili, ono, kao jedan konkurs za, ne znam, memorialni centar, i ako hoćete ovim da se bavite u slobodno vreme, znači, to je slobodno vreme jer si ti morao i da radiš i da zarađuješ nekako za život, morate se naviknete da je to igra bez prestanka, da ćete se tu formirati kao autorski tim, kao projektantski, ono, kao projektant arhitekta, vežbaćete nove tipologije, vežbaćete nešto što nikad nećete možda dobiti da radite. Upravo, kroz konkurs se uči, stvari to. Učiš, da, to. A znaš šta je najlepše u celoj toj priči? Što je, pričamo o Ilji Mikitišinu, ovaj, čoveku koji je godinama, decenijama, da ne kažem, radio, imao je jedan period kad je radio sa Lazom, pa su se nešto, putevi su ih životni odveli na različite strane, i ovaj, i on je nekako uvek radio sam, i on je, što ti kažeš, on je tražio tu ekipu, jer je shvatio u jednom momentu verovatno kao, ok, ja radim jer to mene vozi, ali bi mi bilo super da ja imam neku sad ekipu. I onda smo u stvari, da. Mi smo mu postali na neki način ekipa za konkurse, i ja se s tom potpuno slažem, ovaj, baš sam klimao ono glavom kad si pričao da to jeste to, to je, znači, ta energija, što kaže Igor, to je droga. Da, i kombinacija toga da se takmičiš, da odmeravaš snage, da je fair takmičenje, upravo, barem upravo se nadaš da je fair takmičenje, imaš, nažalost, u našem kontekstu uvek tu sumnju da nije fair, i to te lomi sve vreme, te lomi to, da li ovo je namešteno, da li nije namešteno, da li smo nešto, onda vratiš se, da li smo mi nešto dobro radili, da li nismo, pa onda se taj proces analize kroz koji prolaziš sve vreme, preispituješ se da li smo sada ovog čovjeka koga smo doveli u tim, da li nam je pomogao ili nam je odmogao, jer je ta ekipa stalno fluktuirala. Da, mi smo baš onako menjali stalno, uvek smo uvodili neke ljude i jednostavno neki ljudi nisu pokazali veliki entuzijazam, možda nisu imali vremena, ali mi smo nekako uvek našli to vreme, što ti kažeš, i kad smo puni obaveza privatnih i privatnih problema, mi nađemo to vreme. I sad kad si pričao, ja sam sebe stavio tu situaciju kako sedim i radim za kinu master plan, iako nikad nisam to nisam radio, i tačno sam dobio tu energiju kroz tebe, kako si mi to lepo dočarao, i evo, radi mi se konkurs, kada ćemo da radimo konkurs? Ništa, otvaraj ovaj plan. Kad zatvorimo sferu. Kad bude neki konkurs, da. A inače, htio sam da kažem, mi imamo sada Ilju i Lazu kao mentore. Bitno imati. Ti si imao Ducija i Paju, ali i Duci i Paja su imali svoje mentore. Nekako to je bila onako hijerarhijski postavljena struktura. Da, radili ste sa profesorima isto
u AGM Boris. Da, ljudi se, ljudi se znam Ivan. Na što ciljaš. Ljudi se često žale kao, pa imali smo mi komentar ovaj, na, kad smo objavili zašto arhitekti vole da rade konkurse, pa se neke mlade kolege javljaju, pa su napisali nešto tipa, aj sad da ne čitam, od prilike crtamo za neiživljene arhitekte njihove fantazije, šta ja znam. Kako si ti prevazilazio taj problem? Ok, sa Pavlom Inducijem, možda si imao neka druga iskustva gde se nisi osjećao tako ispunjeno, gde se nisi osjećao da ti tu imaš neki uticaj. Kako si prevazilazio te momente? Meni je bilo u tom smislu, ajde kažem, nisam osjećao ugroženo, zato što sam, uvek smo bili mi taj front koji daje ideje. I nisam nikad ostio uz Pavla Inducija da sam ja neko sa strane, nego sam deo podjednako ekipe, I ostio sam, mislim, taj moj doprinos, naravno, pratići njih. Kasnije se cijela ta ekipa, Senpai, prebacila kod Bore Petrovića, profesora, u AGM. Mi smo, naravno, bili tad uigrani potpuno, kilometri iza nas stajali i došli smo u AGM kod profesora i tad se pojavio, da kažem, konkurs za Marakanu, pa onda su krenuli stadioni za Srbiju, 6 stadiona u Srbiji, pa 7. stadion Kragujevac Čikadača. Znači, mi smo tad tako uigrani, to ušli kao dobar dan. Znači... E sad je možda pravi trenutak da otvorimo pano, zato što pričamo o stadionima. Mislim da je to, pošto ako ne zna, Bojan je jedan od ozbiljnijih eksperata u stadionu i poznavaca sportske infrastrukture. Sad tu Boki, morat ćeš malo da objasniš i nama i gledalacima. Ovde su sa desne strane jedni od stadiona tih idejnih rešenja ili konkursa za stadione, od kojih se neki sad izvode, jel? Ovo je u sredini Kikinda, gore izveden stadion u Loznici. Tako je. Znači, mi smo radili u tom timu, moram da navedem, znači, Bora Petrović, Dušan Stojanović, ja, Tijana Mačkić, Luka Bunčić. Mi smo bili tim koji je radio idejna rešenja za 6 gradova Srbije, znači stadioni, i 7. grad je bio Kragujevac, to je ovaj ovde pano, ovde što se vidi. On je najveći u toj klasi, ima 20.000 gledalaca, a ostali su bili od preko 8.000 gledalaca u UEFA 4 standard. Ovo sa strane što vidimo ovde, to su konkursi Kotor i Pobednički Ulcinj, a gore je izgrađeni stadion koji trenutno čeka otvaranje u Loznici. To je, da kažem, prema 95% idejnom rešenju koje smo mi radili, dok su ovi drugi stadioni, da kažem, opet na tim javnim nabavkama dobile određene firme da razrađuju, koje su u stvari promenile, kažem, koncept na igru. Na sreću, Loznica je ostala dosta verna idejnom rešenju i firma iz Novog Sada je to prepoznala i napravila, da kažem, to je jedan pozitivan odnos sa nama. Mi smo bili kao konsultanti uključeni dok je trajala cela ta izrada projektne dokumentacije. Ovo gore levo je CER, to je ta druga nagrada, i gore na vrhu vidite Master plan Kina, to je druga nagrada na pozivnom konkursu. Da. Ponavljam se. Hteo sam da te pitam, baš da malo pokušamo da objasnimo gledaocima u stvari koliko je izazovno projektovati stadione. Ja sam imao nešto malo iskustva u firmi ZDL u kojoj radim. Uspeo sam dosta da naučim od Ciniša Zdjelara koji je šef tu i koji je radio jedan stadion Rujevica u Hrvatskoj, odnosno u Rijeci, tako da smo prošli kroz te, uspeo sam da prolazim kroz te pravilnike i interesantno je kako su stadioni zapravo jedna infrastruktura kad pogledaš. Mi ih doživljavamo kao koloseume, kao neke grandiozne forme, a u suštini to je čista infrastruktura unutra. Šta je ključna stvar za projektovanje stadiona? Ima više ključnih stvari. Sad, projektovanje stadiona je dosta složeno, definisano je UEFA pravilnikom za stadionsku infrastrukturu. Da, precizno, to je ovo. Tako da je tu sve lepo navedeno šta određena kategorija treba da sadrži od kapaciteta. E sad, svaki stadion ima dve stvari, to je da je tribina i taj njegov shape, omotač, da bi
zadovolji UEFA standard, on mora biti pokriven. Sad za evropski futbal uglavnom se ne rade više te, da kažem, atletske staze u okviru stadiona, već samo futbalski, da bi se stekao utisak te arene, borilišta, onako, da bude kompaktnija atmosfera u okviru stadiona. I to smo negde pokušali da sprovučemo i za ovaj, ulci, tu zaokruženu ideju, znači tribine sa svih strana, zajedno sa tim pomoćnim koji je u stvari... Nastavak te forme, da. A šta je sa kretanjem i sa putanjama? Tu postoji nekoliko jako važnih aktera, ako izanaliziramo to, imamo gledaoce, imamo sudije, imamo igrače, i kako sad te putanje funkcionišu unutar stadiona? Šta mora da se odvaja, šta sme da se spaja? Evo recimo, znači stadion uglavnom, kod stadiona krećemo od orijentacije, znači situacije, tako da po dužini stadion mora biti orijentisan sever-jug sa maksimalnim stupanjem od 15%. I kao takav, sav glavni sadržaj funkcionalni ide na zapadnu tribinu zbog kamere, jer se obično utakmice igraju u večernjim satima, da ne bi došlo do sunčevog blještanja u kameru, i naročito su bitni osvetljenje za stadion. Znači, kamera, osvetljenje da ne pravi senku igrači, da ne prave senku na terenu. I naravno, na zapadnu tribinu idu svi ti sadržaji, a to podrazumeva, znači, slačionice sa zonom za zagrevanje, UEFA delegati, sudije, vešera i tehničke prostorije i tako dalje. Znači ide mediji, pres konferencije, VIP loža, VIP restoran. Znači sve ide taj paket na zapad, dok je istok uglavnom dodatni sadržaj. Može biti prostorije kluba, može biti određeni komercijalni delovi koji stvari opravdavaju sad stadion u njegovoj daljoj eksploataciji, kasnije korišćenju, jer oni troše realno dosta energije, pa se preporučuje da uglavnom stadione na njihovim krovima, pošto su veći, koriste neke vrste, kažem, tih obnovljivih izvora energije, kao što je sunce i kišnica. Da. Da, kad smo kod tih pravilnika koje se spominjuje, jedan od njih je UEFA pravilnik. Postoji još jedan pravilnik s kojim sam ja upoznat, da je na našem jeziku, a pisao ga je Hrvatski fudbalski savez. I oni imaju svoj pravilnik, jako dobro su klasifikovali, znači za prvu, drugu i treću ligu, a pisan je na osnovu ovog. Naravno, ti pravilnici važe za Hrvatsku, ali mogu potpuno se primene i ovde za nekog koga interesuje, koga zanima, koga htio malo da istraži tu temu. Ja bih preporučio i taj pravilnik, jer je jako dobro, kao što sam već spomenuo, klasifikovano za koju ligu moraju da se ispoštuju određeni standardi. I tu je jedna od ključnih stvari putanja i kretanja. Zato sam ti postavio to pitanje, da ne smeju da se mešaju konkretno gostujući domaći navijači. Pres, novinari ne smeju da se mešaju sa igračima. Sudije ne smeju da se mešaju sa igračima zbog uticaja koji mogu da imaju na sudije. E sad, to je što je niža liga, to je sve labavije, dozvoljeno ti je da neke stvari, jer prosto to košta da ispoštuješ sve te stvari. Upravo, kod velikih stadiona imaš 3-4 check-ina, znači prolaziš jedan gde ulaziš na teritoriju, kao site stadiona, pa onda imaš drugi check-in na prstenu tom gde je tvoja, kažem, onaj koridor, pa onda ulaziš u taj deo tamo. Tek četvrti check-in ti je ispred sedišta red. Znači, tačno je definisan taj tok, znači, kao u pozorištu, recimo, tačno se zna, samo što je složenije dosta... Ili aerodromu. Da, aerodromu tek, nisam iskustva s tim. Tako da, kretanje je jako bitno, evakuacija celog stadiona takođe, znači, u tom slučaju mora da bude sve čisto jasno kako se kreće. Kod stadiona su bitni ti tokovi kretanja, znači medija, VIP posetilaca, navijača, osoba sa invaliditetom isto imaju poseban pristup. Tako je. I uglavnom se oni, da kažem, stavljaju po strani, dok smo mi za ovaj ulicin stavili njih u prvom planu. To se možda ovde ne vidi, ali ima jedan šlic koji je otvoren upravo za osobe sa invaliditetom da mogu da gledi direktnu utakmicu ovako u pravom fokusu ka terenu. Onda
tu su pres konferencije, novinari, znači svi ti tokovi idu, da kažem, na toj zapadnom delu, dok istočni deo i sever jug su uglavnom za navijače. I VIP isto gledaoci. Lože, da, mogu VIP da budu lože, dodatni sadržaj koji isto ima sve tokove. Uglavnom je ciklično oko stadiona otvorenog, otvorenog tipa. Tako da... I onda imamo ovu opnu, jel tako, i konstrukciju stadiona i u stvari većina stadiona, sad mi je palo na pamet, recimo ja sam bio na tom stadionu u Kini, Ptičje gnezdo. Znači ta praznina između opne i te infrastrukture, tu se obično sve dešava, sva ta kretanja. Vrlo važan prostor za stadion. Upravo konstrukcija je dosta bitan faktor na stadionu koja mora da pokrije sve te, ajde kažem, taj auditorijum, tribine koje će da podrže i sva ta kretanja, a cela ajde kažem, spretnost, ono, veština arhitekte se ogleda u tome kako da sjedini i konstrukciju i funkciju i ceo taj, ajde kažem, site plan. Tako da, dosta je složen sistem, ali je isto tako pravilnikom definisan, tako da nije nešto što je nemoguće, možemo se ugledati na stadione u svetu, dosta dobrih primjera postoji, tako da... Ima jedna praksa nova sada, a to je da se stadioni zbog svoje neodrživosti i neisplativosti, da se često implementiraju neki dodatni sadržaj. Jako mali broj klubova u svetu, kao to su ono svetski klubovi tipa Bayern, Barcelona, Manchester, Real Madrid, oni mogu sebi da priušte tu vrstu luksuza. To je bukvalno luksuz, jer to toliko košta da ti održavaš stadion, da on radi, to su ogromni novci. I jako mali broj stadiona može da izdržava taj svoj stadion. Zato se vrlo često implementiraju ti prateći programi. Imamo na Voždovcu, je li tako, na jedan stadion gde je implementiran tržni centar, pa onda iznad tržnog centra ide stadion. I to se sve češće i češće radi kod tih mega projekata. Pa ne znam da li si ti imao slučajeva, pošto si radio dosta ovih stadiona, da je to traženo. Traženo je, evo, konkretno kod stadiona u Kragujevcu. Imali smo taj dodatni sportski sadržaj, kuglane i dosta nekih, kada kažem, restorani i tako neke, aj, prateće komercijalne stvari, lože koje će stvari iznimljivati određene firme i od čega će se stvari ceo stadion održavati, te njegove troškove na mjesečnom nivou. Sad, konkretno kad si rekao to za stadione, to njihovo održavanje, bili smo na Allianz Areni u Minhenu, tamo je to jedna mašina od stadiona gde ima na dnevnom nivou preko 2000 posetilaca, turista, gledaju, ono, imaju restorani, znači ceo jedan ekosistem. Sistem koji funkcioniše i pre utakmice. Mm-hmm. Znači on je kao neki eksponat koji u stvari služi na neki način i turistički, na koje oni, da kažem... Da, pokušavaju da održe stadion, da on funkcioniše zapravo pre utakmica, on živi sve vreme, je li tako? Tako je. Slično kao stadion u Barceloniji. Turistička atrakcija. Svi veći stadioni moraju da imaju taj dodatni sadržaj, jer sami po sebi, sama utakmica, mislim da nije dovoljna. Da. I tu naplatiš ono TV prenos, naplatiš neke reklame i to, ali šta se dešava ostatak meseca kad ništa se ne dešava, nema utakmica, a tebi osoblje radi da održava taj stadion. A kad si samo da upališ svetla i da zalivaš travu, ti je već ogroman trošak. Upravo. Kad si pomenuo mašineriju, koliko ljudi otprilike je angažovano za održavanje stadiona? Da li imaš tu informaciju? Za Allianz Arenu nisam siguran, stvarno. Nismo imali iskustva s tim većim stadionima, a za ovaj vid stadiona UEFA 4, mislim da je do 50 ljudi, ne više. Ne više. Koliko ima tih UEFA? Klasifikacija. Klasifikacija. UEFA 1 je do 200 posetilaca, UEFA 2 je do 4.500, UEFA 3 je... Ne, UEFA 2 je 1.500, UEFA 3 je 4.500, UEFA 4 preko 8.000 i onda UEFA 5 tamo preko 40.000 gledalaca, to je već, su ozbiljni stadioni, to nismo imali priliku raditi u Srbiji, ni na ovim prostorima. Nacionalni stadion je radila neka španska firma, koliko sam shvatio. Tako da, što se tiče stadiona ovih manjih, tu smo... Da, to ste savladali. To smo savladali, sad vidjet ćemo. Doktorirali, da, vidjet ćemo. Da, isto ima, i kad smo već kod sad sam se setio, kad smo već kod stvari koje definišu stadion, oblikovanje i tako dalje, baš u UEFA pravilniku sam skoro
jedno dva parametra istraživao. Jedan parametar je se tiče gustine, kad se spominje o broju gledalaca. Ima ova jedna grupa, ne znam koliko ljudi ima poznato, fan klub protesta se zove na Fejsu, ima i Marka Žvaka je pravili su neki dokumentarni program u njima. Oni se bave ljudi, vrlo interesantne ekipe, ja bih čak volio da ih zovemo u podcast jednom, bave se merenjem ljudi na protestima. I sad oni imaju neke razne metode kako to rade. I jedna od najčešćih zabluda ljudi koji tamo učestvuju jeste, izvukli su neki podatak kao četiri gledalaca po metru kvadratnom. A ti to znaš, ta računica je iz UEFA pravilnika, zato što ti kad nacrtaš jedan metar kvadratni, kad pozicioniraš sedišta, stanu četiri čoveka. Ali to je regulisano na stadionu, uređeno je i ljudi se pozicioniraju onako kako im prostor diktira, kako je arhitekta to isprojektova. U neotvorenom prostoru ljudi se ponašaju potpuno drugačije. I onda su oni došli do računice da je to ipak tri čoveka po metru kvadratnom, čak u nekim najgušćim delovima, a negde na obodu ide i do jedan čovek po metru kvadratnom. Tako da, bio mi interesantan taj podatak. Ovo zavisi od gustine, jel? Da. Kako se ljudi ponašaju različito na stadionima i koliko je ovaj aspekt projektantski važan tu, tu sve mora zaista onako u meru da bude isprojektno. Ti tu ako izletiš sa jednom dimenzijom, gotov si. Druga recimo je ova ivica nagiba, odnosno ugao nagiba, pardon. Isto definisan pravilnikom, ali to je slično auditorijima, ide parabolično. Znači kako raste udaljenje od out linije, tribine se... Sve su strmije. Strmije, tako da ti kad gledaš to izgleda kao parabola, mada se usvaja zajednička srednja visina, tako da ti u izgradnji kasnije ne radiš svaku tribinu sa nekim zarezom, nego imaš usvojenu, da kažem, ostupanja. Tako da taj dozvoljeni, da kažem, iznad glave očna tačka kad gleda u out liniju dozvoljena od 9 do 15 cm, to je neki optimum. Tako je, to je dimenzija između tvog temena i gledalaca iza mene. Tako je, znači linija njegovog pogleda, gde ide i od tvog temena, to je taj koeficijent koji ti tražiš i postoji formula za to kako se računate u tom UEFA pravilniku. Upravo. Tako da kad gledate već stadione, oni prosto idu sve strmije. Zato što si više, moraš da imaš bolji taj ugao, da bi mogao bolje da gledaš i onda da bi kompenzovao to što je on dalje od stadiona, moraš da mu daš više prostora da on sagleda. Geometrijska progresija, prosto je tačno geometrijski nacrtno definisan taj. Mm-hmm. Tako da ceo stadion je dosta geometrijski definisan. Da, čista geometrija. Čista geometrija, u svakom smislu i oblikovnom, i izglednom, i konstruktivnom, i... Yes. Znači a tu sam negde pronašao sebe, imam taj malo, ajde kažem, taj dojam konstruktivni, kako šta na čemu stoji i tu sam video neki izazov da ima i lepota u tome, kako nešto može da elegantno da se reši, jer svako zanemaruje tu konstrukciju, a stadion je jako bitna, u stvari ona postaje struktura koja je u stvari estetika stadiona. Kad smo kod toga, baš ovaj stadion u Lucinju ima neku posebnu draž u toj nekoj jednostavnosti. Ali kad kažem jednostavnosti, ne mislim da je to jednostavno objekat, nego jednostavno forma koja je jasna, pročišćena i ta konstrukcija koja je jasna i pročišćena, a opet ima jednu dozu elegancije. Šta je tu bio koncept i kako si dobio tu formu? Pa, evo, mislim, ceo funkcionalni sklop dole sa tim rasterom od 9 metara je, ajde kažem, neki mast koji ti moraš da zadovoljiš da bi tribine stajale sad sve drugo što je došlo tu je u stvari isto u konstruktivnoj logici i s jedne strane, s druge strane i estetskoj, kako da stvari pokriješ stadion, a da to izgleda elegantno i unificirano, a s druge strane da nema one primese, da kažem, neke estetizacije koja za mene ne znači ništa. Meni je bitno da svaki element ima svoju ulogu i da sve u tome priča jednu cjelinu ovako. Tako da iz tog razloga zato izgleda taj stadion. Njegov cijel koncept je u stvari objedinjenje ta dva stadiona na taj, elegantan način perspektivnim padom koji u stvari ima tu neku dozu dinamike u prostoru i diže tu taj stadion nekako
Da, da, čini ga monumentalni. Da, i iznad onoga što je sad ta Ulcinska plaža koja je kilometrima dugačka. Ono, mi smo malo tu podigli u težnji da on ima neku malo veću visinu u želji da... Da ga naglasite. Da, da se naglasi i da u stvari u celom tom sajtu on ima jedan onako, ono, da kažem, da bude reper koji prepoznaš. Mogu oni da vide ovi, pošto ima mali nagib, da li je tu ima moment da ovi koji gledaju sa tribine mogu da vide more možda? Teško. Ovaj, ali... Zato što ima jedan, taj stadion koji sam pomenuo, Rujevica, ima taj moment da je to jedan od retkih stadiona i Kantrida u Rijeci koji su pored mora i gledaju na more. Soto de Mura ima odličan stadion koji je prvo to... Ali to su veliki stadioni, 50.000 gledalaca. Ovo je mali stadion, je nizak i čak i da je imao taj pogled, ovaj, ne bi dosezao od te šume i toga. Znači, nije... ovo je dosta mali stadion, UEFA 2 standard, 3.000 gledalaca. On nije imao šansu, ono da kažem, prostorno da bude nešto što je... Monumentalno, da. Tako je, ali je opet iz te minimalnosti dobio taj neki... ovaj. Dojam da on postoji. Znaš, nisu samo tribine, nego je u stvari on celina neka koja ima svoju poziciju. To je ovaj što si ti rekao, ovaj šmek. Da. Znači, meni toliko šmeka ima, pazi, vrlo je jednostavan, ovo što si ti rekao. Da. Tribine, levo, desno, kvadrat, produžetak, tamo neki pomoćni stadion i onda to je samo taj klik. Ja ne znam da li ljudi razumeju koliko je teško doći do toga. Koliko vremena na konkursima ti moraš da provedeš, koliko na tom istom konkursu moraš da pročistiš, čak i možda ti se ovo javilo i na prvu, ali ti si mora prođeš još 20 varijanti dok nisi došao do toga da je upravo ovaj klik i jedan dovoljan da ti pobediš. Ali to isto i da, odnosno da vi da osvojite. Nametno se i sadržaj, jer Zapad zahtjeva 2-3 etaže. To su jedna prizemlje, druga prvi sprat, treća je gore restoran sa VIP ložom. I samim tim on zahtjeva veću visinu od ovoga što je pomoćni teren, on ne zahtjeva toliko. Tako da je sve to nekako simultano išlo i funkcionalno i oblikovno i konstruktivno. Znači, nijednog momenta nismo ni isključili taj parametar, nijedan od tih. Tako da jeste nastalo brzo relativno i ceo konkurs je urađen za 15 možda prilike dana, ali je cela ideja o stadionima unazad se gaji već 5 godina, tako da tako je. To je bio samo jedan, ajde kažem, self-test da probamo, da vidimo da li smo dostojni još uvek ili ne. Ja imam tu jedno pitanje. I zamislio sam se u stvari da ja više neću nikad raditi ove stadine. Kao ovo je sad ono poslednja neka šansa, kao ajde odradimo, brate. To je to nešto podseća. Podseća ono, i nas na nevim situaciju. Kao gurneš ga do maksimuma. I uđi. Uđe s trojkama. Da. A to je to, ti si pročišćavao svoj neki arhitektonski izraz i došli do toga da totalno simplifikuješ tu neku formu i postigneš tu svedenu monumentalnost. Ali meni upravo ta simplifikacija nastrešnice stadiona kompletan odgovor na kontekst, to jest na plažu, jednu dugačku liniju koja ide u nedogled i ta nastrešnica koja je zapravo jedna linija koja to sve zaokružuje mi je totalno ovako, kad gledam onu sliku gde se vidi plaža u pozadini, to mi je totalno kontekstualno. Da. Ajde da postavim jedno pitanje, koliko je bitno da ti gledaoci sad ovde u Ulcinju je 2000 ljudi, to je UEFA taj 2 standard, ali koliko je bitno da ti gledaoci dođu, pristupe tom stadionu i okolna infrastruktura, saobraćajna, pristupi, pešački tokovi, to malo samo da pojasniš, vidim, gledamo ovde u Ulcinju, to je skroz ceo prsten oko stadiona. Upravo. Ovde sa strane gore Loznica ima, to je veći stadion, ali ima potpuno, verovatno deplasira neki parking. Bravo, to sam zavisno, govorio, pristup stadionu je jako bitna stvar. Uglavnom se teži da je ciklično oko stadiona, znači da je cijel pristup sa svih strana, ali zavisno od situacije nekad nismo u mogućnosti, ali opet kažem, u našim pravilnicima za protivpožarnost najmanje tri strane mora da pristupi vozilo protivpožarno. A što se tiče gledaoca, posetioca, isto tako važi, znači oko celog stadiona treba da postoji pristup sa svih strana. Pristup automobilima, parkinzi, isto su definisani UEFA pravilnikom. Pristup autobusa, ekipe, ko,
koje dolaze, isto su tačno definisane, znači poželjno je da se ulazi u suteren. Ako je moguće, u ovom raspisu oni su zbog podzemnih voda nisu to dozvolili, ali ako to nije slučaj, onda ide sa te zapadne strane bliže slačionicama. Znači, čim izađu iz autobusa, ulaze u slačionice, preslačenje i na teren. A reci mi, možda još jednom da prođemo kroz sve ove stadione i da nam malo pojasniš, pošto si imao prilike i spomenuo si to na početku, da se jedan stadion izveo. Jako me zanima kako je taj proces izgradnje izgledao, kakvi su tu bili izazovi. Rekao si da ste prošli kroz celokupan taj proces u saradnji bliskoj sa ljudima i sa, pretpostavljam, i gradskim vlastima i sa izvođačima i tako dalje. Koji su to bili izazovi i interesuje me konkretno materializacija stadiona, pošto ne mogu da procenim od čega je da li to neko platno ili su neki paneli. Ukratko, mi jesmo srađivali sa tom firmom koja je razrađivala dalje projektnu dokumentaciju. Znači, oni su razrađivali od Idera do PZI-a. To je jedna firma iz Novog Sada. Mi smo bili uključeni u taj deo procesa dok se radio projekat. A kasnije u izvođenju ništa nismo imali dodira. E sad, mi smo naravno znatiželjni gledali izgradnju od temelja, od prve rupe, ono, zakopane ašova u travi. Tako da, nevjerojatno je osjećaj kad radiš nešto u nekom, ajde kažem, prostoru virtualnom, gdje sad ne doživljavaš, nisi ni svestan koliko je to stvari velika odgovornost. Kasnije sam postao svestan, znači u nekim momentima nisam ni bio svestan, samo smo odradili, ali na kraju shvatiš da je to ozbiljna odgovornost. Ali smo opet radili, kažem ono, iskreno prema sebi, najbolje što možemo. I u tom momentu smo dali maksimum i evo, to je tako i rezultiralo, u stvari da je sad Loznica završava se, čeka se otvaranje i mislim da je jedan od lepših stadiona u Srbiji i bit će vjerojatno reprezent ono i neki, ajde kažem, oslonac za neke dalje istraživanja i tako dalje. On je poseban zato što ima taj prsten, jer sad cela kao projektantska sloboda je u tome kako stvari te tribine ti konfigurišeš, znači kako odvajaš to kretanje, kako olakšavaš neke stvari. Mi smo ceo tu jednu tribinu odlepili od terena, a donju tribinu do terena smo spustili kao u neku škarbu na neki način, tako da on izgleda kao da iz terena izvire cela ta neka gore shape njegov koji ide u celom krugu. Tako ste došli u stvari do tog oblika. Tako koji... to nam je pomoglo za da kažem taj pristupni deo, taj problem pristupa, kako se pristupa stadionu, jer on kad izađe na taj, kad se popenjete na taj plato, vi imate pristup u svim sektorima oko stadiona. I penjete se gore i silazite dole, u donje tribine, do terena. Tako da je to pomoglo, a s druge strane, pre dva mjeseca kad sam prisustvovao stadionu, to je tako nekako diglo tu je prostorni efekat, da taj stadion ne izgleda uopšte kao 8000, on izgleda po meni kao ima 20, što je dignuta ta visina. I samim tim ta visina je doprinjela tome da su reflektori mogli da se stavljaju po rubu ove gore krova, što je isto dobra stvar, da ne moraš da imaš one četiri ozbiljne antene koje stvari su neophodne kod manjih stadiona, ko što je na primjer u Cinju, ali to je must, tako da... Znam. Dobro, nekad vam to i posluži u oblikovanju, evo vidimo na ovom primjeru da ste te reflektore upakovali i maskirali. To je taj isti problem, kad je manji stadion, on mora da ima te reflektore koje su propisani UEFA pravilnikom, da mora da nadvisuje 25 stepeni od centra terena, znači 25 stepeni projektuje se linija gdje mora da nadvisuje taj reflektor od ozgo da bi... Koji mora kontinualno mora da bude osvetljenje, znači ne može... Sad, tako, na primjer, vi niste mogli po rubu ovog kosog stadiona to da uradite jer nije kontinualna visina. Znači, bilo bi neravnomerno osvetljen stadion. To pravi u TV prenosu, znači cela poenta je TV prenos, jer većina ljudi to gleda i oni na tome zarađuju u stvari. Tako da TV prenos mora bude besprekoran. I zato se sve pozicionira, sva svetla i sve kamere moraju da budu tačno određene pozicije. To ti je ima tačno definisano, znači osvetljenje je posebna podnaslov za stadione i to je podjednako bitna stvar. Nije sporedna, nego je bitna i utiče na dizajn stadiona.
To je ono, mi nismo, na primjer, kad smo tek krenuli radimo stadion, nismo toliko bili svjesni toga, dok nismo došli na taj problem. Znači, došao je Bak, pa je došao Philips da radi proračune, ono, jedni su pričali jedno, drugi drugo. A onda shvatiš da ti je neophodna visina da bi, imao, da bi po rubu pravio to osvjetljenje. To osvjetljenje po rubu je isto na Kragujevcu, pa smo kasnije, to je znači naš posljednji stadion u okviru AGM-a koji smo radili. I to je kruna, da kažemo, ovih stadiona u Srbiji, mislim da i najveći do sad koji smo mi radili. Ovaj... A čekaj, to je, nisam razumio, to je bio neki konkurs, da su vas pozvali da radite to? Pošto mi radili tu idenu studiju, a na osnovu referenciji koje je Borislav Petrović imao na osnovu dobijenog međunarodnog konkursa u Sloveniji, ovaj, mi smo dobili da radimo tu studiju, ja sam bio te ekipe, znači bukvalno ono koje sam malo pre rekao, pravo vreme na pravo mesto sam se samo zadesio igrom slučaja i radili smo na tome intenzivno kroz dve godine ovaj, skoro rada samo na stadionima. I pre godinu i po dana kad sam ja napustio profesora, više nismo radili te stadione i naravno to se poslije desilo da se pojavili ovi dva konkursa i opet neka šansa gdje se sad ispostavilo da sad je to opet ono, aktuelno. I tako da... Samo u drugoj zemlji, da. U drugoj zemlji, da. Ali kada slušam, ako baš mi je bilo zanimljivo da slušam, htio bih da apostrofiram jednu stvar. Na fakultetu su nas uvek učili ono, ne znam, ja sam dosta išao na studio kod profesora Lojanice i Lojanice uvek govorio FFK, forma, funkcija, konstrukcija. I sad, jako je zanimljivo da na stadionima imaš taj odnos forme, funkcije i konstrukcije kao neka doza eksplozije i implozije. Znači, imaš funkciju koja je u samom centru, na terenu, a imaš formu koja je opna. Između toga je konstrukcija i ta igra između te tri stvari, u stvari da je poenta funkcija, fudbal, košarka, ne znam, američki fudbal, bilo šta, bejsbol, a arhitektura se odvija okolo. I sad kad si ovo objašnjavao, sve vreme gledam u ove stadione i razmišljam se koliko je to zanimljiva projektantski zadatak, mislim. Pa upravo mi kad... I redak, mislim, nema puno ljudi koji, mislim, pogotovo mladih ljudi koji imaju priliku da se bave stadionima, mislim. Tako je, a to je sve zahvaljujući ovoj temi konkursa i ja bih sad možda da se, ako se slažete, malo ovaj, vratimo na tu temu zaključnu i da pokušamo nekako da damo neki naš osvrt na neke važne konkurse koje smo mi radili, zašto su ti konkursi bili važni za nas i eventualno da vidimo šta se u nekom narednom periodu sprema, pa da i to prokomentarišemo s obzirom da, eto, radili smo, trudili smo se i voleo bih, eto, da ljudi, pogotovo mlađi ljudi koji razmišljaju o tome da li vredi ili ne vredi raditi, da čuju, eto, neka naša iskustva koja možda su njima vredna, možda ne budu vredna, eto, vidjet ćemo. Miki, počnimo. Ja. Da, ćeš ti prvi da kreneš. Ovaj... Koji bi ti konkurs izdvojio? Ja bi izdvojio poslednji konkurs koji sam ispratio, to je konkurs za kompleks studentskog grada. Da, i sad evo imam sad tu. Tu smo odvojili sad svako neke svoje favorite. To je ovaj Student City Complex. Tu je ovaj katalog Društva arhitekata Beograda. Tu mi se sviđa jako, zato što je to jedan od konkursa u posljednje vreme koji je stanovanje. Znači, studentsko stanovanje, tema stanova, tema studentskih domova i izdvojio bih jednu stvar koja mi se onako baš svidjela, a to je da je prvu nagradu dobio strani biro i da je uspeo da pogodi notu Novog Beograda, Novog Beogradskog bloka pored svih naših biroa koji su učestvovali na tome, crnogorskih, hrvatskih, srpskih, i nije bitno, turski tim je u pitanju i nedvosmisleno je dobio prvu nagradu po svim komentarima u ovom objašnjenju žirija, on je bio nekako najbolji. Tako da, eto, to je moj neki konkurs koji bi izdvojio u posljednje vreme. Voleo bih da se to izvede,
zato što tu postoje objekti koji su 70. godina građeni, ti objekti zahtevaju i rekonstrukciju i da se doda neki novi objekat, pošto kapaciteti verovatno fale, i da se napravi neki kao kohezivni park koji bi povezao sve te projekte. Pogledajte taj konkurs. Mi ćemo pokušati da obezbedimo slušalcima i gledalcima upravo. Pokušat ćemo, možda možemo da skeniramo. Pa ne, da... ne, imamo PDF-ove koje mogu PDF-ove, se skinu, da, ali mi ćemo skinuti PDF-ove pa možemo da pošaljemo svakom ko slušalcu ko je zainteresan za taj konkurs. Ali evo, Maja, možemo u krug 2-3 konkursa pa da vidimo da jednostavno ljudi malo pogledaju te konkurse. Pa evo, Daču, koji ti imaš? Ja konkretno imam ovaj naš poslednji konkurs koji smo mi radili. To je nova zgrada Elektrotehničkog fakulteta i kampus Tehnički fakultet u Beogradu, koji je bio pozivni konkurs. Već smo razgovarali o tome u nekoliko podcasta, ne bih sada da dužimo. Ovaj glavni zaključak da je najveća pozitivna stvar tog konkursa upravo ta neka javna prezentacija i javna odbrana, i mislim da je tada dokazano kako bi zapravo trebali većina konkursa koji imaju tu mogućnost i ovaj financije da se tako održe. Velika prednost je i sam žiri, koji je bio sačinjen ne samo od arhitekata, već i od aktera, ako bih tako mogu nazovem, stručnjaka drugih, znači pejzažni arhitekta, konstruktivni arhitekta, urbanista, zaštitara, u smislu ljudi koji rade u zavodima. Zavodu zaštitu spomenika. Da. Tako da su svi oni dali neku svoju ocenu. Znači, mi smo dobili konkretno ocene od svake te struke. Ali glavni utisak je ta javna prezentacija u amfiteatru, otvorena prezentacija gde smo mi branili ovaj svoj rad, imali pod pitanja koja nisu bila unapred, nismo mogli da predvidimo prosto šta bi nas oni pitali, i baš su bila nepredvidiva pitanja u tom smislu jer smo mi kao arhitekte navikli na pitanja forma, funkcija, koncept, a ovde su bila konkretna pitanja ljudi koji to koriste taj prostor, gde si ti zapitao koliko sam ja o tome razmišljao. Mm-hmm. Koliko sam ja došao do tih nekih zaključka arhitekta, ponekad treba da se stavi i u funkciju korisnika. To je prostora, zapravo primarna stvar. Da se ti staviš u funkciju korisnika prostora. Arhitekta kao društveni radnik. Da. I kada se ti staviš u funkciju korisnika, ti onda prvo rešavaš njegove probleme, pa kasnije radiš na nekim svojim, kako bih rekao, željama. Upravo ono što smo pričali, da li arhitekta ispunjava neke svoje želje, da li on se trudi da ta arhitektura uvek bude mainstream, da ta arhitektura uvek bude monumentalna, ili neka treba da staneš i da kažeš ok, sad sam ispunio sve zahteve korisnika. Pogledaj se ogledalo. Bravo. Ispunio sam sve zahteve korisnika, uradio sam pravu stvar i to je to. To je dovoljno. Da. Meni je isto taj konkurs drag, bez obzira što sam nekim sticajem nesrećnih okolnosti počeo, pa nismo završili taj konkurs, ali je to neka kruna ovog rada koji smo mi uspeli nekako da isprodukujemo u poslednjih 5 godina. Mi smo imali taj razmak između te nagrade na CER-u, koji je taj jedan konkurs koji si ti izdvojio, možda ćeš ga i sad izdvojiti, ali nismo ništa nismo uspevali da uradimo, bili smo jako isfrustrirani, bili smo jako razočarani, da ne kažem da smo u nekim momentima mislili da je sve okrenuto ono, protiv nas, da tu neko ima neki pik na nas. Problem je u tome što ti imaš osnovu da tako razmišljaš, a donekle i nemaš. Zato što postoje drugi kvalitetni arhitekti u ovom gradu koji rade jako dobro, isto kao i ti prolazi kroz iste stvari. Žiri nekada gleda, ima jedan kriterijum, nekada ima drugi kriterijum. Dosta zavisi od žirija. I tu smo naučili, to je jedna važna lekcija za ljude koji planiraju da to rade. Čitajte ko je u žiriju konkurs. Znači, posle nekoliko konkursa smo naučili da čitamo ko je u žiriju. Mislim da je Igor izdvojio upravo ovaj konkurs zato što je žiri bio, možda smo mi tu subjektivni, ali bio je Lazar Kuzmanov, je li tako? Bio je Ilja.
se ne varam? Nije. Bio je Đorđe Alfirević. Đorđe Alfirević. Bili su baš onako odabrani ljudi za stanovanje. Iz inostranstva neko bio, neko je bio iz Slovenije, ako se ne varam. Evo sad... Ja mislim da je bio, da je bio Matija Bevka. Ajde sad, da ne bismo nagađali. Uglavnom, jako je bitan žiri, da. Bitan je žiri i bitno je to prvo pročitati projektni zadatak. I ovo što ti kažeš, kad se onda upuštaš da prelomiš, da kažeš upuštam se čista srca i idem da to radim zbog sebe. Ja se tu usavršavam, to je moj izbor lični, osvojio, ne osvojio. Zašto to apostrofiram? Na kraju uvek završiš na... Tako je. Ostaje to negde, ja sam duboko uveren da će to nekada, negde neko, možda neki student za 20-30 godina uzeti, prelistati i analizirati. Ako ti imaš kontinuitet na 30 konkursa, ne moraš osvojiti njena, ali ti si nešto rekao. Neko te nešto pitao i ti si dao svoj statement. Mislim da to je jako važno. Negde je to ostalo upisano. I zašto sam apostrofirao to učestvovanje čistog srca? Zato što u momentu kada smo zaista rekli ovo je poslednji konkurs, isto kao i ti. Da, to onda se tekao priča. Tad je došao. Neverovatna stvar. Da, to, kad više nemaš ono... Znači, mi smo to tako uradili ajde. Mada moramo da apostrofiramo da mi ne bi ni mogli da radimo taj konkurs, mislim i mlađi, da nije bilo starijih koji su bili pozvani da učestvuju na tom konkursu. Imaš neke konkurse na koje možeš anketno da odgovoriš, a imaš neke konkurse koji idu u neku sledeću fazu neke razrade gde jednostavno moraš svojim referencama, ovo što si rekao, da, kao što su ovi konkursi za stadione. Tu jednostavno, to je to što je rekao Bojan, tu si se zadesio i imao si sreće da se tu zadesio. Ali to su opet, kažem, neka skaline, znači ono, step by step. Znači, to krećeš od neke osnovnog nekog treninga dok ne dođeš do nekog nivoa. Prosto moraš da kreneš od nečega, nije. Mm-hmm. Konkurs se treba raditi jer to je nama jedini trening za neku satisfakciju. Yes, ja tako ali doživljam. Trening za komunikaciju i za zbližavanje s ljudima. Upravo, možeš pokazati nekome to. Možeš ali satisfakcija dolazi na kraju kad ti dođeš ili kad vidiš prezentovanje radova i vidiš ostale odgovore. I tu imaš neku satisfakciju, neka ti budi drago, možda se neki kolega setio nešto što ti nisi ili si hteo da uradiš pa nisi stigao ili kao nije to bitno i onda ga vidiš kako je to realizovano i svidi ti se i zavoliš taj projekat. I neka stvarno nemaš sujetu, neka stvarno čestitaš kolegi i kažeš svaka čast, baš je dobro. Tako da... Jeste, na primjer na FMU, na Fakultetu muzičkih umetnosti, meni je lično bilo mnogo krivo što nismo ništa tu uspeli osim, pogotovo što je nešto prošireno na fond nagrada, bilo nešto 6 nagrada i ti si to radio. Jesmo, da. Bio sam toliko razočaran, smatrao sam da smo zaslužili apsolutno da budemo samo pomenuti, čak i ne prva. Međutim, kada sam vidio prvu nagradu, nisam mogao ništa da kažem. Da. Nekako osetio sam da je to dobro rešenje. Da li je to bolje, da li je to lošije, to zavisi od kriterijuma onoga koji to žirira. Ali ne mogu da kažem da to nije dobro rešenje. Kad smo kod toga, meni je strašno isto krivo za konkurs koji smo radili u proširenom sastavu za Svetosavski trg, trg Stefana Nemanje ispred železničke stanice, gdje smo mi upravo u jednom trenutku shvatili da ta neka naša ideja izlazi iz programa i izlazi iz uslova konkursa. Međutim, bili smo toliko sigurni u to da smo hteli da je sprovedemo u delo. Toliko nam se svidelo da jednostavno taj neki saobraćaj, konkretno mi smo saobraćaj u jednom delu stavili podzemno da bismo dobili proširenje trga, jer smatramo da je samim saobraćajem od 4 trake trg odsečen i postoje samo jedan plato ispred železničke stanice na kome se nalazi spomenik. Da. Koji apsolutno nema nikakav... Mislim, on jeste trg, ali nema tu funkciju koju bi mogao da dobije samim integracijom ostalih zgrada i ostalog sadržaja. I mi smo uveli tu neku podzemnu saobraćajnicu, isprojektovali kompletan saobraćaj da bi on mogao normalno da funkcioniše, znači ništa sa tim nismo narušili. I očekivali smo makar tu neku, ajde kažem, pohvalu, makar da ne moram dobiju nagradu, makar neko spomene i kaže, ok, ovo je van programa i van uslova, ali zanimljivo. Međutim, mi smo čak dobili kritike za to, ali ne javne, čini mi se, ali... Čini mi se da je slično rešenje ponudio Branislav Mitrović. Kad su radili, on je imao taj deo, on je radio neku uvodnu analizu baš tog trga i pre tog konkursa. Isto slična neka tema je bila to što si sad pomenuo.
ne znam šta bih rekao za taj konkurs, nisam učestvovao, nemam ne poznajem dovoljno. Mm-hmm. Ja bih sad tu da se nadovežem, ajde, mislio sam da ti budeš prvi, ali kad smo već... Ajde, idemo u krug. Idemo u krug, da. Da. Šta je fora kod tog konkursa i ovih konkursa koje ću ja sad da spomenem? S jedne strane, razgovarali smo o tome da se ti konkurs radiš zbog sebe, zbog tima, ok, hoćeš da doprineseš zajednici i tako dalje. I imaš neko idealističko posmatranje tu, to je neko fair takmičenje, mi se svi tu pitamo, treba da dođemo do nekog konsenzusa oko toga šta bi tu trebalo da se desi. I to je jedno od pitanja kojim sam se ja dugo bavio, zašto uopšte raditi nešto a besplatno je. Zašto smo mi jedna od retkih elitnih profesija gde ti toliko rada uložiš u nešto, niko te ne plati za to. Međutim, nisam siguran na koji način drugačije sprovedeš javni interes. Onda bi se neko birao, po kom kriterijumu drugom bi se birao. Znači, mislim da je preduslov za zdravu atmosferu u našoj zajednici jeste fair takmičenje. To je nešto što smo se mi dosta puta žalili na nekim konkursima. Imali smo osjećaj da nije fair takmičenje. Možda si ti nekad u krivu, možda je to neko će reći da ti si osujećen, nisi osvojio, ali mislim da smo imali argumente za tako nešto i sad neke od njih sam spominjao. E sad, isto tako postoji drugi problem kod konkursa i nešto što smo mi kroz vreme naučili jeste da imamo čitanje pre, ok, čitaš žiri, ali možda ideš korak dalje. Zašto je uopšte taj konkurs raspisan? Šta se želi postići sa tim konkursom? Postoje neki konkursi, konkretno, evo, spomenut ću jedan, recimo, konkurs za ložionicu u Beogradu, koji smo mi svesno odlučili da nećemo da radimo. Stav, ne želimo da radimo to. Naši najbolji autorski timovi s kojim se mi dosta dugo tučemo na tim takmičenjima su radili i konkretno Anđela Karabašević je osvojila to ko što osvaja sve žive nagrade, moram da kažem zasluženo, jer to jeste jedan od naših najboljih projektanata i nema šta, znači jednostavno oni kad urade prilog i ti pogledaš tu prezentaciju, to što sam rekao. Jasno potpuno, ti je. Potpuno ti je jasno. E sad nekad, naravno, imaš bolje, lošije i sad to je neko tvoje tumačenje, ali hoću da kažem, urađeno je to zašto mi lično nismo hteli to da radimo. Zato što smo smatrali da time dajemo legitimitet na neki način onome što se dešava pored, što im se mi apsolutno ne slažemo. I to što si me ti gurnuo u jedan patrljak od tog prostora Savskog amfiteatra, stavio me ispod mosta i rekao tu ti je kultura, a ja znam da je tu trebalo da bude kulturni sadržaj na gradskom potezu, to nije okej. Okay. Misliš na celokupnom celokupnom, znači od Baro Veneciju i to tako celo je, Baran Venecija i od naših velikana, od Miloša Perovića i pre njega, ljudi koji su promišljali taj prostor aktivno 50 ili 100 godina, da bismo mi na kraju svega toga kao, sad pričam samo arhitektama, rekli kao, nema veze to što su promišljali naše kolege starije, mi ćemo sada da, evo, zadovoljit ćemo se s ovim ovde. Prosto, naš stav je bio ne. Isto tako, sad bih se vratio na jedan konkurs koji se sada evo raspisuje, a isto je tema dosta dugo promišljanja, kao i ovaj na Beogradu na vodi taj gradski prostor, to je trg Slavije. Ja ne znam koliko se konkursa uradilo, pokušao sam da nađem pre emisije, ali evo samo imam ove buklete, PDF izdanja raznih konkursa koji su rađeni za trg Slavije, promišljanja tog prostora. To su prostori koji su možda devastirani, ili kako neko kaže, miševi i pacovi su na tim prostorima, ali nije to samo tako zato što mi ne marimo za njih, nego zato što nismo znali možda šta bolje da uradimo, ali nismo imali sredstva da nešto uradimo. I sad šta je meni... Ili oba. Da. Šta je meni sad tu zapalo za oko u prethodnih nedelju dana, to su dva važna događaja. Sad ušao sam u telefon da pogledam. Jedan je taj da je usvojena nacionalna arhitektonska strategija od 2023. do 2035. godine. Mi smo je spominjali nekoliko puta u ovom podcastu, apostrofiramo da je jako, jako važan taj dokument, zato što se njime diktira neka arhitektonska politika u narednih 12 godina.
I jako je važno ko će biti učesnici i ko će sprovoditi te ciljeve i akcije, kako da mi jednostavno to što smo usvojili u toj nacionalnoj strategiji sprovedemo stvarno u prostoru. Jedna od tih stvari su arhitektonski konkursi. I sada, iste nedelje kada je to usvojeno, mi imamo konkurs za... nije konkurs, ja se izvinjavam, ograđujem se, pogrešio sam, nije konkurs, nego je napisano, čitao sam članak na nagradnje, ljudi mogu da nađu, kaže tekst, novo lice Slavije, umjesto parkinga stižu kulturni i komercijalni sadržaj. Objekat kulture će primarno biti namenjen biblioteci, dok se ostatak prostora može koristiti kao kulturni centar, muzej, galerije, infocentar, medijateka i slično. Malo kada se to pročita, već ima nekih kontradikcija u tome. Prvo, planovi, crteži koji su izloženi tu su crteži koji su zapravo deo jednog plana koje je naručilo jedno izvesno privatno lice. Sa tome smo razgovarali sa arhitektom Borislavom Stojkovim o tome da je malo na neki način degradirajuće da smo mi došli u fazu da privatna lica naručuju planove, a pogotovo, ajde, ok, po gradu, ali pogotovo za neke važne prostore kao Slavija. I tu se kaže da je urbanistički centar nosilac izrade tog plana i da se sad tu, prema tom planu, će se sprovesti neki konkurs. Znači, mi ćemo u stvari ponovo da imamo opet situaciju, opet isto. Znači, mi smo uvijek u nekoj pat poziciji. Nismo ti koji, opet ponavljam, neki agenti pre koji definišu taj prostor, urbanisti koji treba striktno po planu da već unapred pripremete određene stvari, već se, koliko sam razumeo, simultano menjaju planovi prema naručiocima, u ovom slučaju investitorima. I ja kao neki koji je projektant osjećam se loše, u smislu da dobijam samo loše zadatke za rešavanje, kao uslove koji su katastrofalni i uklapanje u nešto što sad nemoguće prosto. I sad opet ti težiš neko da to ajde opet pomiriš na neki način, jer danas je tržište, ako neće on, uzit će neko treći i tako dalje. Svejedno da li je to konkurs i tako dalje. Tako da mislim da ceo problem naše postavke jeste u tome da smo mi otišli u kontrasmeru potpuno, da nismo neki medijatori i za što bi trebali da budemo, u stvari da se bavimo i tom politikom ako treba arhitektonskom i nekom zajednicom, jer u stvari to je, mi smo jedini koji vidimo sve aktere u prostoru. I ne znam šta bih rekao, ja sam možda mlad još da bi odgovorio na pitanja, ali svestan sam tih problema. Moja bojazan je samo, eto da zaključim na neki način, moja bojazan je samo, ne znamo šta će biti tema tog konkursa, moja bojazan je samo da ćemo mi da završimo na kraju sa time da 80% programa bude komercijalni sadržaj, ko što sam, jako su loše ove skice koje su, mislim, loše u smislu rezoluciju ne vidim, ali ono što sam uspeo pročitam jeste da tu ima gomila nekog komercijalnog sadržaja. A to će biti plasirano kao neki kulturni sadržaj. I onda u stvari tu dolazimo u tu poziciju da se arhitektonski konkurs koristi kao jedna vrsta paravana i davanja legitimiteta nekim strukturama koje hoće nešto totalno kontra da urade u tome, i kad se to završi onda može neko spitati, pa šta hoćete, pitali smo vas. Zato što moraš, zato što ti je u planu zapisano da ti moraš da izvedeš arhitektonski javni pozivni ili anketni konkurs da za tu tačnu lokaciju. Mislim, imali smo Slavija nedavno isto konkurs za stanovanje gde je AKVS Anđela Karabašić, Vladislav Suđum, oni su odgovorili jasno i nedvosmisleno na taj konkurs, dobili prvu nagradu i šta se desilo posle? Raspisan je novi pozivni konkurs na koji su opet oni pozvani da učestvuju na tom konkursu, gde je bilo 3-4 ekipe, a vamo je bilo 40 ekipa i oni su pobedili na konkursu. Oni su odbili. Ista stvar se desila nama na konkursu za kolo. To je jedan od konkursa, su bile dve anketne parcele, jedna je bila zona 1, zona 2. Autorski tim Zabriski je protumačio zadatak da oni mogu da izađu na zonu 2, izašli su, osvojili su konkurs, mi se s tim nismo slagali, izložili smo svoje neslaganje na toj nekoj
diskusiji posle konkursa. I šta se desilo na kraju? Raspisan je novi konkurs posle godinu dana, gde su gde je bio konkurs za Fakultet primenjenih umetnosti. Ne. I sad se postavlja pitanje, pa šta će sad ovaj autorski tim da radi sa ovim projektom, razumeš? Na njegovo mesto. Potpuna kontradikcija, to smo mi napravili. Da, potpuna kontradikcija i sad kako bi stali u odbranu jednih i drugih kolega, da budemo potpuno objektivni, znači nismo mi protiv rada Zabriskije. Čak smo i formalno jako bliski tom radu i u milijardu stvari smo razmišljali na isti način, nego na baš te kontradiktornosti. Ne može sada se izgradi rad Zabriskije zato što je rad od studio platforme na drugoj lokaciji i obe lokacije su, jedna je privatna lokacija, druga je državna lokacija. Imaju konflikt, pravni konflikt te dve lokacije i sad će na kraju da se desi, po mom nekom onako subjektivnom nahođenju, da ni jedna ni druga stvar se neće izgraditi i ko gubi, gube građani, gubi stručna javnost, gubi autorski timovi, autorski timovi i sada imamo taj konflikt. Jer je ta stvar treba da bude definisana. I onda može da kažeš... Ko je kriv za to? Grad? Ko je kriv? To je jako kompleksno, pa ja bih rekao da je tu kriv žiri. Znači, žiriju treba da se da potpuna odgovornost, pravna i stručna, da podnese i odgovornost u svakom drugom smislu, znači novčanu, uglednu, da donese odluku, i kada donese odluku mora da stoji iza toga. Evo, ljudi odgovara, su, na primjer, ljudi su na evo, imam jedan konkurs ovde, kompleks arheološki park Belo Brdo u Vinči, doneli odluku da jedan rad koji je iskakao u odnosu na druge radove bude nagrađen i taj sad rad ide dalje u razradu. Znači, i taj žiri je stao potpuno iza tog rada jednostrano i nedvosmisleno i odbranili su rad i rad je prihvaćen u javnosti. I ti kada tako obrazložiš... To što žiri je jako bitno. Da, pa zato sam spomenuo upravo ovu strategiju i ova udruženja koja su u toj strategiji navedena, da će biti na neki način odgovorna ili važna u sprovođenju tih stvari. Između ostalog, tu su i neka udruženja sa jako dugom tradicijom, kao što je, ako se ne varam, Igore, DANS, tako, udruženje arhitekata, Društvo arhitekata Novog Sada, Beograda, ali neka mlada udruženja poput ASAP-a. Ja mislim da je odgovornost sada, ajde ovo, pustimo šta je bilo, ali odgovornost sada na ubuduće, ako su oni u tom dokumentu, jeste da oni vode računa, da oni budu to naše oko, kako se pre svega na nivou urbanizma, koja je tema koju smo mi obradili ovde prvo, sa vrlo tendenciozno i s razlogom obradili tu temu, znači kreće sve od urbanizma. Upravo. Prvo da vidimo mi šta je urbana politika i šta ćemo mi tu dajemo, pa onda da idemo dalje, da vidimo šta je, što kaže Iva Čukić, kako ti to spuštaš posle dole i dizajniraš neke stvari. I onda da možemo da kažemo, ok, mirno, neko je to promislio, sad možemo da uletimo u ovaj konkurs i stvarno da damo svoj odgovor i da doprinesemo. A sad smo stvari počeli da se budimo polako, ono, osvešćavamo se da nije sve u konkursu, jer postoji druga industrija iza toga koja drži sve to. I sad mi kao na frontu tu koji mi probijamo stvari sad orijentacije u svetu, u arhituri i u celom tom tržištu, mi ne shvatamo koliko je naša uloga velika u stvari u tome. Bravo. I mi treba da budemo odgovorni u tom smislu da imamo dovoljno mentalne snage i samopouzdanje da možemo i da delujemo. Mm-hmm. I jer mislim, kao ako se organizujemo, da vjerojatno i možemo. Možda sad nismo svesni, ali sutra ćemo biti. Ne znam. Potpuno se slažem. Potpuno se slažem. Da. Voleo bih jednu stvar samo da... Aj, izvini, da, čaj. Ne, moramo dati motiv mladim kolegama, mislim, ako oni ovo slušaju, da prosto imaju motiv da rade. Krenuli smo entuzijastično kako je lepo raditi konkurs, energija, sve. I onda smo pali u to energije. Došli smo do toga da se konkurs ne isplati. Ali opet, ti si sad fenomenalno zaključio da je to neka druga vrsta kapitala, da on se možda ne isplati u nekom trenutku, dođe do toga da će se isplatiti. I Anđela je radila gomilu konkursa dok nisu počeli da ostaju konzistentno nagrade. Međutim, u jednom trenutku kad ti se isplati finansijski, onda imaš još veću odgovornost, jer ti si sad naplatio tu neku svoju maštariju ili kako to da se nazove, ti si sad naplatio.
I ti sad imaš odgovornost za to. I tad, ja mislim da tad se dešava da arhitekta u potpunosti sazri, kad jednostavno shvati da je dobio nagradu, dobio, da je plaćen. I da ima tu društvenu odgovornost. I da, ima tu, da je taj njegov stav sada potkrepljen finansijski, da prosto mora to da opravda. Da. I onda mi je, onda je tu najgore što on ne može da utiče na njegovu finalizaciju. I mislim da za to i strategija i ta društva koja stoji za strategije, da je to prva stvar na kojoj moraju da porade, da jednostavno obezbede nama mogućnost da mi svoj stav izvedemo do kraja, da mi jednostavno... Da, da stanu mislim... iza nas, to je jako, jako važno sa što si rekao i apostrofirao i zaključio. To je u ostalom bilo i na diskusiji na salonu arhitekture. Nas arhitekata, ne nas četvorice ili mladih arhitekata, nego nas kao zajednici. Pričamo o struci, da. Pričamo struci, zajednici. Da, zajednici. Uvek pričamo o podcastu o zajednici, apsolutno. Kad kažemo nas, ne znam da li se sjećate... Zato što je i nas, zato što je i nas kraćenica nacionalna arhitekturske da stanemo iza nas. Da. Jeste. I treba da stanemo iza nas, u smislu zajednice i iza nas, u smislu strategije. Samo da i starije kolege pojasne mlađim kolegama koje će doći u tih 10 godina do svojih nekih 40-45 godina, da jasno znaju šta je strategija. To jeste bazični dokument, to jeste jako bitno, to jeste raznih, tu ima svaka... Podloga za sve druge planove. Da. Tako je, svaki deo, svaki sektor u ministarstvima treba da ima svoju strategiju, strategija ekonomije, strategija finansije, strategija poljoprivrede, strategija arhitekture, strategija kulture. Svi moramo da imamo strategiju u tom smislu, ali to mora da bude jasno prezentovano mladim ljudima. To mora da bude jasno prezentovano celoj arhitektonskoj zajednici. Pa onda da arhitekte edukuju druge šta je to i zašto je to bitno da moja, ne znam, supruga odvede sutra dete u školu jednom putanjom, ali može da ide i drugom putanjom, jer mi kao arhitekte ćemo to da im nekako izdizajniramo. Da isprojektujemo. Da isprojektujemo. Zato je jedno od krucijalnih pitanja postavila, ako se sećate, na salonu arhitekture, Ljiljana Blagojević, bila je onako, dopala mi se taj otvoreni kao razgovor, pa je ustala upravo Anđela Karabašić, pa je bila neka razmena među profesorke i nje, gde je profesorka postavila jedno jako dobro pitanje, a to je, ko je stoji za vas, šta se dešava sa vašim konkursom sada? I ko stoji iza vas i kako, na koji šta je aludirala, ko vas podržava i ko vas štiti. Ko vas štiti. To je ključno pitanje i nacionalne strategije. I da li vas neko štiti ili ste stavljeni na front? I svih udruženja u ovoj arhitektonskoj ovoj zemlji koji su, moram to da iskritikujem, velika većina je uspavana. Nema ih nigde. Ne iznose javno stav. Druga Zato stvar, je tu ovaj podcast da budi. Nema kritičkog stava i nema zaštite. Znači, nacionalna strategija na kraju mora, ako su krenula ta udruženja nešto da grade, mora da dovede do toga da mi kao zajednica dođemo do, ako već pričamo o politici, politike nema bez institucije. Moramo da imamo jednu instituciju koja je postala ono kao Lord Voldemort, ne smemo da spominjemo arhitektonsku komoru sada, kao to je tabu tema, zato što smo, to je samo sram, kako da kažem, kao da se sramimo toga što nismo uspeli to da sprovedemo za njih 20-30 godina, pa nećemo više spomenuti, to je nepopularna tema. To je nužnost. Neće nikada biti nikakve politike dok ne bude bilo odvojene, to je moj lični stav, odvojene arhitektonske komore, neko će se složiti, neko se neće složiti, ali ja ne vidim drugi način da se bilo šta sprovede, jer ja sutra moram nekom da se obratim kada sam ugrožen. Upravo, neko ko će da zaštiti. Upravo. Na osnovu nekih... Jer kao pojedinac ti se gubiš u celom toj stvari. Na kraju krajeva dosta ljudi izgubi orijentirano. Samo radi jednostavno. Mm-hmm, mm-hmm. Za neku osnovnu egzistenciju. A možemo možda mnogo više. Ne da možemo, nego moramo. Ali ajde da u jako pozitivnom duhu privedemo kraju ovu emisiju. Ja bih voleo samo da se osvrnemo na primjer na Dansku.
zato što Danci su onako primer arhitekture u svetu, kako su se tri, tu i belgijski arhitekta Julien de Smet, ali na primer Ole Scheren, Nemac koji je studirao u Danskoj, Bjarke Ingels, Miljan je radio kod Ole Scherena, ali Bjarke Ingels i Julien de Smet, njih trojica su radili kod Rema Kulhasa u OMI. I radili su konkurs. E, sad kao naš četvorica da radimo sad kod nekog profesora koji je svetski poznat i radimo konkurse, on se jednostavno oslanja, svakom godinom mi napredujemo i mi posle 7-8 godina iskustva otvaramo svoje biroje i na čemu se ti biroji formiraju? Na radu internacionalnih konkursa za koji su plaćeni i posle ti konkursi u ugovorima, u raspisima idu dalje u realizaciju, oni postaju, oni napreduju kao arhitekti projektantski, ugledno svakako. A i kao firme dobijaju... A i kao firma dobijaju druge neke poslove koji se vezuju na to i jednostavno razvijaju svoj, ajde da tako kažemo, biznis u tom smislu. I to je neki reper gde dosta arhitekata na svetu se posle 5, 6, 7 godina iskustva udružuje i pokušavaju da 2-3 godine daju u strašan rad da osvoje neki konkurs i da naprave svoju privatnu praksu, svoju firmu, gde će kasnije da rade. Mislim da je nama svima u nekom planu bilo i ta strana, ajde, povrh toga što mi imamo neke mentore koji imaju već firme i nekako imamo taj pristup već nekome koje je na tržištu, Bojan isto, ali uzmimo sada da nemamo ništa od toga, opet je to neki dobar, pozitivan put. A to ti je onemogućeno u državi Srbije. Znači, onemogućeno ti je da preskočiš tu jednu stepenicu i da kažeš, čovječe, ja ću da se dam u to, ja hoću da uspem, i uspeh ti ne dolazi. Mora da bude, zato što je veliki rizik, high risk, high reward. Znači, veliki rizik, ali je velika i nagrada. Pa sad, ko hoće da se igra i da se kocka, po znacima navoda, neka izvoli, ali mora da bude fair. Znaš šta ti misliš, Bojane, kako ovaj... Da li je uopšte konkurs dobra platforma za izgradnju i nadgradnju neke firme i uopšte, ok, pričali smo da te izgradilo kao arhitektu. Mislim da je bitno raditi i s obzirom bilo kakvu situaciju, ono, imamo iskustva u ovoj sredini na radu, ajde kažem, nekih rezidencijskih objekata, kogoda je to tamo, ono, da kažem, manji izazov, kogoda je to posao koji ne zadovoljava u smislu nekom arhitektonskom, s druge strane, ono, finansijski, nečega mora da se živi, jel? Ali konkurs je tu uvek ta neka meni bar paralela koja me diže. Mm-hmm. Jednostavno diže iz svog tog trenutne realnosti i koja mi daje šansu i samopouzdanje da ja u stvari sutra se postavim malo bolje i sve bolje da bi neki integritet izgradio, jer mislim da je bitno imati taj integritet, jer moramo nekako ono podići sebe, jer ne možemo samo predati. Mislim da je... Slažem se. A reci mi ovo sad, Igor, spominju internacionalne konkurse. Jesi radili smo i toga, radili smo, pa evo to, ta Kina, radili smo za Japan neki hotel, radili, to su bili pozivni uglavnom konkursi. Radili smo Strelka, što je Anđela Grbašević dobila prvu nagradu za Rusiji, to je međunarodni konkurs, to je baš bio ozbiljan konkurs sa ozbiljnim raspisom. 800 tipa ljudi učestvovali, timova. Ozbiljan broj timova, znači... Ajde ti to svoj. Da, to ne, je svana, ne, svaka čast, duboki naklon, ono, svaka čast, svaka čast, svaka čast. I to je jedan od konkursa, izvinite da završim, da. To je jedan od konkursa koji je Anđela sprovela do kraja sa nekim ruskim firmama. To je model za novo, koliko sam razumio, socijalno stanovanje u Rusiji. Znači, novi model stanovanja. Znači, neka inovacija. Inovacija potpuna. Znači, oni su provukli tu lođu, u stvari taj njegov glavni štos socijalnog, da ta lođa bude jedan multifunkcionalni prostor za razne aktivnosti. U okru toga što daje neki komfor više u toj stambenoj, ono, socijalnoj arhitekturi. Gde se kasnije to pojavilo i na Slavi, koliko sam primetio u tom istom. Znači, oni su uhvatili jedan štos koji ide dalje. Pa da, dobro, to je jedna ideja. I to je dobro, znaš, ti si našao jednu malu sekvencu koju si rešio u moru toga, znaš, ali opet to je nešto što
te provlači. Ono. Da. Mogu samo nešto da pitam. Ja, jako mi je sada ovo važno da postavim pitanje. Znači, da li je u konkursima najbitnije da daš nešto inovativno, da iskočiš i da daš doprinos kao što je Anđela dala u Rusiji ili eto na Slaviji, ili da svedeš jednu priču na jednostavnost koja ima mogućnost da se izgradi u našim okvirima? Da, da li je ključ jednostavnost ili je ključ inovativnost na konkursu? Pa, moram da kažem, ono, kako kaže moj profesor, prvo da prebacimo loptu na drugi deo ovaj terena, zato što prvo treba raditi ono što je realno, razumeti realnost, šta su to tehnologija tog, da kažem, konteksta, a tek onda se truditi i vidjeti gde može šta da se optimizuje, da se nadogradi, da se iskorači na neki način. Na taj način se dobija taj ono simbioza i jednog i drugog. Mislim, ja uvek krećem od toga. Prvo da uradim ono što moram, ono, da im šta je to, pa tek onda ide dalje... Iskorak. Iskorak, ono. A ne mogu odmah iskorak, a ne znam šta je osnovna, ono. Tako da, to je neka naš pristup, ono, da kažem... I verovatno se razlikuje, ja pretpostavljam, od tima do tima. I razlikuje se u stvari od zadatka do zadatka. To je oko moje mišljenje. Neki zadaci od tebe omogućavati. Zato je ključno da čitaš zadatak. Čitaš projektni zadatak. I onda se tu krije neki prostor da ti napraviš taj iskorak. Ali... Tako je to u mislenom procesu isto. Da. Mislim, to je jedna stvarno ono, konstantna, cirkulativni... Ono... Zavisi kako proces. Te ponese. Da. Zavisi kako te ponese. Gde nađeš neki motiv. Neki konkursi su nas poneli ko ovaj za Savskrb, ponesete, hoću da uradim to, a ne znam, kod DTF-a si svestan da će to da ima potencijal da se izgradi, pa ćeš onda kažeš ne, ajde da uradimo nešto što je realno, ali u isto vreme ne mogu kažem da nismo pokušali zaista da sprovedemo tu nameru spajanja dva parka, Ćirila i Metodija i Vukovskog parka, i da zaista to bude jedna zelena transferzala koju taj kampus zaslužuje da ima. Tako da ti se boriš od starta da tu svoju ideju nekako provučeš je nekako kroz te iglene uši i da na kraju to kažeš, evo, dokazao sam. Da, bitna je namera da se vidi šta je u stvari... Sad sve ostalo ide dodatno. Mm-hmm. Ja mislim da bi trebali samo da smanjimo greške. U smislu, znaš ono, ne moraš ni da iskočiš, ne moraš ni da uradiš nešto onako jednostavno i elegantno, nego da uradiš nešto koje je po PS-u. Znači, korektno. Tačno, korektno. Znači da imamo malo korektnijih frontova ulica, da ne iskače nešto, ne znam, kaže ti neko, ne smeš da iskačeš preko erker, preko 120, neki balkon, a ti izvaciš celu kuću i dodaš još ceo balkon i kao pobedio si na konkursu. Jednostavno, znači, kad bi imali te frontove zgrada, kad bi imali uređene ulice, uređene pešačke, da, biciklističke staze negde, nešto. To nam fali i mimo konkursa. Znači, sistem moramo da uvedemo, pa i u konkursima i u projektu. Da. Da, infrastruktura. Ok, šta ti kažeš? Hoćeš ti da zaključiš? Sve slažem. Gajite sportski duh i ovaj, budite u formi. Može. Što se tiče konkursa, a ostalo ćemo ostalo ćemo da vidimo kako ćemo i šta ćemo kroz sve generacije, kako ćemo se skupiti da to napravimo kako treba da bude. Bojene, si šerao sferu nekad? Ja mislim da nisam. Potrudi se da šeruješ. Ali odgledao sam svaku emisiju do sada, tako odgledao da podržavam vas. Sad ćeš morati da šeruješ. To je to, sad sam već da vide deo svi, ovog da naša kruga. Sfera izađe van sfere arhitekture, da malo uđemo i u medijski prostor. U popularne medije. Da, jeste. Tako je. Ajmo da završavamo. Super. Ljudi, treba se raditi. Hoćeš, Miljane, da dodaš taj roze, taj tu nostru. Tako je. Vinarija Erdevik je u pitanju. To poklanjamo Bojanu. I... Za prvu nagradu na konkursu. Ekipi, celoj, tako da ovo hvala lepo. Hvala lepo. To je poklon od sfere, pored toga. Evo imamo ovde Bojan, već je, to ćemo pripremiti posle. Ali evo ja da pokažem možeš, da, kadru. Da. U pitanju su naši medijski partneri, časopis Grenef i Arhitekta i Gradnja RS, tako da eto, zahvaljujemo se i njima ovom prilikom. Na tome što su jednostavno prepoznali to što mi radimo i eto što pišu i podržavaju. To nama puno znači, a znači nam takođe i vaša podrška. Zato vas ovog puta prvi
put pozivamo da pored subscribe-a i lajka koji je ono kao neko opšte mesto, ali zaista nama važno, da kliknete dole na to crveno dugme i na zvonce da dobijate obaveštenja ako podržavate to što mi radimo i želite da čujete više, ali pored toga otvorili smo Patreon nalog, ili tako? Patreon i PayPal, tako da možete sada da nas podržite jednokratnim donacijama ili mesečnim donacijama. Bićete obavešteni uskoro na koji način možete da podržite sferu. Jednostavno, ovo je vrlo zahtevno i vremenski i finansijski, tako da projekat će na neki način zavisiti od vaše podrške. I eto, mislili smo da je sada posle 10-12 epizoda sada pravi trenutak da eto vi vidite da li je to što mi radimo vredno ili nije i da prosto podržite nas sa eto jednom šoljicom kafe, eto koliko to košta, to je nama dovoljno. Kad bi bilo puno takvih donacija, mislim da bismo mi uspeli da omogućili nezavisnost nezavisnost podcasta, da bismo mogli ovako slobodno da pričamo i iznosimo svoje stavove i naši gosti koji dolaze u emisiju. Eto, toliko od nas za danas. Nadam se da ste uživali. Razgovor je opet bio nešto duži ako smo planirali da mi to brzo sve obradimo, ali ako ste uspeli da ostanete s nama do kraja, svaka čast, hvala vam na tome. Vidimo se za dve nedelje. Stay tuned, pratite nas na društvenim mrežama, Instagram, LinkedIn, Facebook, odnosno Facebook nemamo još uvek. Ali vidjet ćemo još uvesti, za to. Da, za sada Instagram i LinkedIn, tu smo najaktivniji, tako da pratite sferu, ostanite sa nama i vidimo se za dve nedelje, ljudi. Ćao, hvala vam. Ćao svima. Ćao svima. Ćao svima. Ćao. Bravo, Boki. Bravo, Boki.